Poštovani gledalci, dobro jutro, dobar dan. Moje ime je Vuka Brezime Đuričić i ovo je moja najnovija emisija, to je Taj Life. Po ko zna koji put moj gost je gospodin Karađorđe Subotić, inače čovjek s kojim ćemo snimiti jedno 77 emisija na razne teme. Međutim, u pređašnjoj emisiji smo eto, malo pričali o reality i o njegovom sukobu, ali na moje insistiranje ja sam htio eto, da napravimo jednu emisiju o Karađorđu, obzirom da je on čovjek koji je, da kažemo, obeležio beogradski, kako beogradski, tako i jugoslovenski asfalt 90. godina, pa smo malo, eto, došli do nekih, da dođemo u stvari do nekih novih saznanja, da čujemo šta se u stvari dešavalo tih godina i eto, da nam Karađorđe malo približi tu situaciju i na neki način da nam da deskripciju o tim nekim likovima koji su tada, možemo slobodno reći, vedrili i oblačili po ovom našem lepom gradu. Karađorđe, dobar dan i hvala vam što ste došli u moju emisiju. Dobar dan, Vuče, dobar dan našim gledalcima i pratiocima. Vernim, evo, ponovo smo zajedno. Pričat ćemo malo na tu temu o beogradskom tom podzemlju. Ja imam mnogo što šta da kažem, pošto imao sam priliku da odgledam neke druge emisije koje su mi, koje, sa drugih nekih televizija koje mi se nisu dopale. Radilo se o ljudima koji ne iznose pravilne činjenice o, da kažem, ljudima koji su obeležili taj naš beogradski asfalt. Ja ću početi priču o Borisu Petkovu. Ja i moja, da kažem, unuka Magdalena smo upravo danas obišli grob mog oca, pa smo svratili, to je treći grob od moga oca i porodica, da kažem, Petkov. I svratili smo, ja sam je pričao malo o Borisu Petkovu. Boris Petkov je obeležio, da kažem, 90. godine, znači radilo se o tom nekom njegovom druženju sa Goranom Vukovićem, sa Rankom Rubešićem, sa Đorđem Božovićem. To je bio ta voždovačka ekipa, voždovački klan. Jeste, to je taj voždovački klan koji je na kraju krajeva, da kažem, poveo Goran Vuković. Zvali su ga, da kažem, i neki tamo zluradi Goran Majmun. Ne znam zbog čega, zbog toga. Recim samo, Karađorđe, samo izvini, da se vratimo, eto, obzirom da je Ranko Rubežić je ubijen, da kažem, njega su zvali u Beogradu beogradski Dač Šulc i on je ubijen te davne 1985. godine. Ubili su ga Dragan Popović, Dadilja, Vuja. Pa da krenemo odatle, kako se sve dešavalo u stvari na Voždovcu, obzirom da ste bili baš ozbiljna ekipa i tu je bilo, da kažemo, plejada beogradskih srpskih mangupa posle Giška, Vuja, Dadilja, ne znam, Ranko, onda dolaziš ti, Karađorđe, Boris Petko, mislim, to se sve tu dešava. Pa samo eto da napravimo onako. Ja sam kao, da kažem, 60-godišnjak bio na suđenjima vezano za ubistvo Ranka Rubišića i donekle sam upoznat u tu celu situaciju, a radilo se o saradnji u to vreme, znači tih momaka iz beogradskog podzemlja sa državnom bezbednošću. Malo ćemo da će prokati neke teme koje su malo neobičajne, ali koje su dovelo do takvih nemilih događaja. Radilo se o Jovi Popoviću u to vreme koji je bio načelnik državne bezbednosti, o njegovom sinu, da kažem, kako bi što razumeš, šta ne mi mozak, nebitno sad, setiću se, Mišku. Miška Popović. I radilo se o tome da je Ranko nešto radio za to vreme, u to vreme za službu i da je ušao u sukob sa njima i da je Ranko faktički pretio Jovici da će imati neke konsekvence u odnosu na Miška i da kažem, naravno razumeš da su oni tražili, služba je tražila odmah način i odgovor i našli su to preko opet nekih, da kažem, visokih policajaca u to vreme grada Beograda i pronašli su, da kažem, uvek ima neki razlog za svađu. Bilo je to, da kažem, među Borisa i Ranka oko neke devojke, ja mislim da se Dragana zvala, gde je došlo do nekih nemilih događaja ispred Borisove kuće, gde se Boris, da kažem, ozbiljno posveđao sa Rankom i jednostavno služba zna da napravi te konfrontacije, da napravi tu priču sivulje i rudonja, da zakuva čorbu i tamo gde nema, a pogotovo tamo gde ima, gde postoje razlozi. I da kažem, desilo se taj nemilni događaj i u klubu Nana, gde se zove pokojni Đorđe otopio pištolj Ranku i da ga je odneo, da kažem, da ga baci tamo na vozne šine, da ga pregazi voz. Međutim, posle toga ta cela priča ima taj svoj epilog upravo sa Vujom Dadiljom i sa Borisom i Bojan Petrović učestvovao na neki način posredno i neposredno zbog oca Vlaste, da bi i Vlasta bio na neki način umešan i on i tekako bi umešan u to celu situaciju. On je bio visoko kotiran u našoj službi, da. Vlasta. Na neki način ja ne mogu da podržim to ubistvo, smatram da ja sam imao, da kažem, dosta nekih priča sa Borisom na tu temu i da je on se izjasnio da mu je Ranko u sad bio jedini pravi prijatelj Borisu. A reci mi ovaj obzor. I iskreno Boris se izrazio i tekako veliko kajanje zbog ubistva Ranka Rubešića. Reci mi, eto,
opet ponavljam, Ranko Rubžić, njega su zvali Beogradski Dad Šulc, kažu tada po diskotekama, obzirom, ne znam, bila je Duga Nana, bile dve, tri diskoteke u Beogradu, kaže da on je jedin čovjek koji nosi oružje, pucao, da je bio totalni ludak i da su se svi na neki način njega plašili. I sad ne mogu da kažem da Giška, ne znam, taj njihov odnos, jer on je bio takav, da kažemo, čovjek s kojim ti sediš u kafiću, on izvi pištol i jako ti je drug, tako da je bio nepredvidiv, što se kaže. Ne smatram da je on bio takav, smatram da je to malo izvikana priča opet od strane službe, da bi ga, kako se kaže, da bi ga diskreditovali. Ranko je među prvim tim momcima, nažalost, krenuo putem tih nekih opijata i mislim da je bilo u pitanju, da kažem, ta bela roba, i ta bela roba ima i te kako svoj negativan uticaj. Ja sam imao priliku više puta da vidim, prvi put sam, da kažem, se susreo sa tom vrstom droge sa Borisom Petkovim. Znači, jedan čovjek koji je bio izvanredno hrabar, koji je smeo da stane ispred 30 šiptara, da ih izmatretira ispred mene, da, to, da mi neko priča, pa ja ne bi verovao. Ako ispred mene se to dešavalo i Boris im je prikazivao filmove sa njihovim devojkama, da kažemo, nekim eksplicitnim događanjima, gde su oni čutali kao miševi. Znači, Boris je zaslužno bio to što jeste bio. Znači, mi smo imali još neki događaje, razumeš, znači, preozbiljnih posle u životu, da se Boris poneo kao vice šampion tog podzemlja i kriminala. A reci mi ovaj... Nastavit ćemo sa tim ubistvom. Boris, da kažem da je učestvo između ostalog i Boris, nažalost, znači, ko je sad zvanično ubili su Ranka, ubili su Ranka, Vuja i Dalilja su pucali u njega od, iz tog krateža, poslije toga ga je Boris izoveravao, ne znam i da li je i Bojan imao tu neki svoj, u svoje to neko učešće, osuđeni su kako su osuđeni. Da kažem, ja sam... Naravno, pošto su mi jedni prve komše upoznao sa tom celom situacijom i odrastao u tom nekom duhu. I ja sam zaglavio na robiju 89. godine za neke pljačke banaka, su me teretili po, da kažem, po Nemačkoj i po Austriji. Po izlasku sa robije, to je 91. godina, u šestom mesecu sam otišao, naravno, u taj čuveni lokal Tiffany na Voždovcu, gde sam upoznao Falketa, Kneleta, u to vreme Gišku, razumiješ, koji je bio sa Vojvodom Laletom Glavonjem, koji je došao iz Australije, razumiješ, znači, da. I spremalo se to što se spremalo, da, 91. Da, vrati, ti neki nemili događaji su nam se izdešavali, gde opet isplivavaju neki takozvani patriot, takozvani patrioti Vuk Drašković i ekipa, o kojima je Giška i u to vreme imao i tekako izgrađeno mišljenje koje se ne kosi sa mojim današnjim mišljenjem ni najmanje o njima. Međutim, eto, ušao je u tu priču i nije hteo da se povuče zbog toga da bi pokazao da ima nekakav stav. Stav je vrlo bitan u životu. Nažalost, smatram da je tu pogrešio, da je jedini ispravan, opet ispravan po znakom pitanja, čovjek u to vreme bio Slobodan Milošević, što se i sada pokazalo kroz neke njegove intervjue koje ja i tekako pratim i koje volim da citiram, gde on objašnjava po, da kažem, posle tog 5. oktobra šta će nam se desiti i što nam se i desilo na kraju krajeva. Dobro, ali mi smo svedoci na neki način 90. godine bilo mnogo ubistava, na ulicama je bio haos, bio je rat i tako dalje. Sad nove generacije to neko tumači ovako, neko onako, što se tiče same, da kažemo, vladavine Slobodana Miloševića, neki vezuju sve te nemile događaje, frku u podzemlju, za vreme komunizma nije bio, da kažemo, na taj način izražen kriminal. Ili je to Ranko je bio, da kažemo, taj beogradski Dad Šulc, nije se tako pucalo, ubijalo, kao što se radi na nas, a pogotovo, da kažemo, 90-ih je to sve krenulo. Jeste, zato što je jednostavno ratno vreme je bilo i to je normalno, do ratnih vremena dolazi do lakšeg potezanja oružja nego nekim mirnodopskim okolnostima. Međutim, ja sam živao 91. u Bratislavi, gde nije bio rat, gde je mnogo opasniji kriminal bio, zato što je postojale su te grupe iz Rusije, postojalo raznoraznih tih nekih grupacija kriminalaca i tamo je, za razliku od 90. Beograda, Bratislava je bila mnogo opasniji grad, razumiješ? Znači da ja se sećam nekih rekao, ljudi koji su se na neki način, gde sam ja posredno učestnik nekih dešavanja, radilo se u to vreme, to se zvala Ridenta, o nekim šiptarskim mafijašima, tako da ih nazovem, oni to i jesu, koji su nastradali su od svojih nekih delovanja protiv tih nekih slovačkih grupacija i na taj način što su oni prvo ubili jednog mog drugara, Ivana Metšljak, tako mislim da si prezivao, znači čovjek koji mi je pomogao, Slovak, razumijem, koji mi je pomogao u prvom nekom mom tamo sukobu po izlasku iz zatvora 2002. godine, gde sam bio s jednim mojim prijateljem u hotelu Forum, radilo se o nekom prodaju nekog sata, razumijem, neki Rolex izuzetno vredan bio, oko 200.000 maraka u to vreme, i gde me sačekala ta grupa Iridente, sve u predvođenju nekog Ramba iz Vukovara, znači, da kažem, učestvo neki
Albanac u ratu u Hrvatskoj na strani, kažem, Hrvata, i ja sam posle pronašao neke njegove slike sa PKT-om gde se on slikao i kao da se predstavio Rambo iz Vukovara. I tu je bio neki Samko, svi su pokojni, i neki vampir, razumiješ, znači tu je bio ono top kao mafija. Sad što se dešava, koje godine? 92. To je 92. godina. Aha. U Bratislavi. Mislim, meni sad to čudo, obzirom, ja sam mnogo puta bio u Bratislavi, sad u Bratislavi, tamo nema kriminala. 92. godina u Bratislavi, šta se dešava, ja sam ih primetio, ta zbivanje, bio sam u nekom noćnom klubu, to jest, kako se zove, u foajeu noćnog kluba, taj moj prijatelj je bio gore, greškom sam ponuo pogrešan pištolj, nisam probao taj pištolj, znači imao sam neki Magnum 357 i taj neki brojevku 635, koja mi se učinila neprikladnija zbog, eto tako, razumeš, moje gluposti. To sam uradio i po izlasku iz hotela primetio sam da su krenuli za mnom i znači neku trojicu sam ja pokušao da ubijem, međutim nisam ih ubio zbog toga da to što mi je bio neispravan pištolj. Oni su skočili na mene, ja sam skočio na njih, nekom sam izlupao glave, oni su meni izlupali glave, međutim ko se zove to, oni su to upravo ta neka, razumeš, znači ekipa koja je na kraju krajeva završila zbog ubistva tog Ivana. Vampir je ubijen brutalno i da kažem zapaljen u gepeku, pa su ga ispucali, jer onako da mu daju pride. Samko ubijen na WC šolji da kažem na Zlatnim pjeskama, a ako se zove... To Zlatni pjesci u Bugarskoj vam? Ne, Zlatni pjesci u Bratislavi. Da, i da kažem, eto tako, razumijem, znači završili su kako su završili, živjeli su kako su... A ti si bio sa njima u ekipi, ili tako, sa Vampirom? Ja sam bio sa tim Ivanom u ekipi. Aha, vi ste bili kontra, da. Da, mi smo bili kontra ekipa, tako da kriminal bio tamo daleko ozbiljnije. A šta ste radili tamo? Šta ste radili? Belosa? Šta ste vi tamo? Čime ste se bavili tamo? U to vreme su se, da kažem, automobili sa osiguranja slali kod nas. Da, kod nas od Jugoslavije, mislim, tada. Da, a oni su se bavili heroinom, naravno, razumiješ. Znači, 91. Bratislava, kad sam ja bio kod Borisa, ja sam prvi put video taj heroin. Kad je došao u Bratislavu, tad se heroin stavljao na cigarete. Znači, nije se ni šmrkao, ni se boli, nego na cigarete. Koliko je ta njihova elita, koliko je, da kažem, nasjela na tu celu priču, to je bila katastrofa, razumiješ. Znači, 92. znači, početkom 93. kad sam ja, da kažem, eto tako, ponovo izašao iz zatvora, ta katastrofa je obuzela Bratislavu, svi ti neki momci što su uvaljali, pali su pod uticaj tog opojnog sredstva, što je za mene, znači, vid ozbiljne katastrofe, a i to je opet rad, o kojem sam ja pominjao, tih nekih obaveštenih službi i tako dalje i tako dalje. Šta da kažem, ušao sam u sukob sa njima, ubili su mi tog drugara, razumeš, ubili su ga vrlo brutalno, razumeš, onda su oni svi ubijeni. Ja sam se vratio, počeo da se družim u Beograd sa Goranom Vukovićem, koga su, eto tako, isto klevetali. Skoro ga je Lepi Branković kleveta u nekoj emisiji, znači koji čovjek koji, ja mislim, ja znam Brankovića, družim se s njima, prvenstveno družio sam se sa Saletom i pozdravim ovom prilikom Saleta. Rukije sam upoznao u Zabeli, izvanredan dobar momak. Zoran je isto, ne znam šta mu to treba da on kleveće na Gorana Vukovića, koji je legenda, razumiješ, znači ovo beogradskog asfalta. Šta se to desilo? Desilo se prvo, to je, da kažem, moja neka saznanja, Cane Bubuljica je upucao Gorana Vukovića, koji je došao kod Čente, razumiješ, Čente ga odveo u Frankfurt, znači to je najbliži prijatelj Ljube Zemunca, razumiješ, koji ga ne znam kako je došlo, mislim, znam kako je došlo do tih njihovih raspravki, na taj način što, eto, desilo se to upucavanje, da kažem, Gorana, Boris... Koje Gorana? Gorana Vukovića. Upucao ga je Cane Bubuljica i on je pokojni, tako da ne fali ništa tome što ću ja sad to iznesem kao istinu. To jeste istina. I onda su Ljubi plasirali priču, Škoti onaj mali, kao on neki primat, hoće da je sforsir ovdje kod tebe, i onda, razumeš, klasična priča od Ivonje Rudana, rekao za tebe da si pička. Da je rekao Goran Vuković za Ljubu. Za Ljubu, razumeš, i to je krenulo tako bez veze, razumeš, da je jedna opet frakcija službe je to iskoristila. Sad kad taj Bubuljica, s kim je on bio u ekipi? On je bio sa Ljubom? On je sa Ljubom u ekipi bio. Krenulo je pljuvanje, razumeš, znači na prozivanje na taj beogradski način, razumeš, i došlo je do toga da je Goranova žena jeste nosila Dobrila u to vrijeme pištolj u torbici, razumeš, znači došlo je da do svađe, raspravke ispred sudnice, i da je Goran vjerovatno braneći svoj obraz ispred žene, pogotovo to je vrlo loše kad nekoga napadneš ispred žene, znači tad je čovjek spreman na sve, pogotovo da odbrani svoj integritet, gdje se desilo to za mene nemilo ubistvo, razumeš, pa ja i tekako cenim, znači tog Ljubu Zemunca, on je kralj našeg podzemlja bio u to vreme, podržavao ste sve četničke organizacije i jednostavno služba ga je rešila na taj neposredan način, što je zatrovala
Eto tako tu situaciju. Ali Goran tada u to vreme bio Mangup, kako se on tada kutirao? Jeste on, jesu on bio... na neki način, kažemo, mi su malo glupa, ali se proslavio ubistvom Ljubomiru Magaš 86. Nije, godine. Ne mogu da kažem da se on proslavio na taj način i da to ima ništa, nešto slavno u toj cijeloj priči. Nije, to je bruka i sramota naša. Da, naravno, mislim, to su naše bruke i sramote. Da. Eto, on je dobio tamo, ne znam, 6-7 godina kao, kako se zove, to je ubista u samoodbrani. U samoodbrani. I kažu da, da je Goran imao neke komunikacije sa nekim tamo nemačkim policajcima i tako dalje, što smatram da nema veze sa vezom. Znam neka moja suđenja u Nemačkoj, koja su, i Nemci su strašno suvapore, naravno, kod njih nema cijele mile. Da, da. Oni to rade po zakonu i kod njih ne može da prođe neka priča, kao pogotovo naša balkanska priča, to ne prolazi tamo. Goran je dobio, znači, robiju koje je zaslužio u tom i za to delo koje... A gde si ti Gorana upoznao? Tamo u Nemačkoj ili ovdje? U 92. znači početkom 93. mi smo krenuli da se družimo ovdje u Beogradu. I a niste se tamo na primjer susreli? Ne, do njegove smrti, razumiješ? Znači ja sam njega isplatio, bili smo drugovi bez interesa i jednostavno strašno mi je žao što je ubijen, pogotovo na taj način i od tih ljudi od kojih je ubijen. Sad samo izvini, da napravimo jedan dikis. Neposredno sam saznao, znači, ko su njegove ubice, ima nekih živi, pa nećemo da ih pominjemo. Da, znači, naravno, reci mi ovako, ti star bio u Nemačkoj zatvoru i naravno u zatvoru da. Ljubomir Magaš, kao što si malo čas rekao, znači bio je, ne znam, najveći među najvećima i tako dalje, on je njega ubio i da li je sad kad je bio zatvor, znači Goran je bio zatvor, ti si bio zatvor, niste se vidjeli, vi ste vidjeli ovdje kako su ljudi, pošto on kad se vratio u Jugoslaviju, odnosno u Srbiju, kako su ljudi gledali na njega, da kažem, ove gradske ekipe, menja se totalno tok života i sve, da li su njega ljudi bojali, da li su imali respekt prema njemu, kako je taj njegov sam dolazak ovdje. Ja ću ti sad pričati o tom našem druženju i kako smo mi počeli da se družimo ja i Goran i o tome kako sam ga ja upoznao i tako dalje. Ja sam, da kažem, eto, imao situaciju da kad je Goranu prvi put postavljena bomba pod auto, on me vozio kuću za Kaluđericu, znači vozili smo te to u tom Audiju, da kažem, do moje kuće, on se vratio, razumiješ, do Tifanija i onda je jedan njegov prijatelj koji je radio u, otec mu je bio vojno lice, mislim, ne znam, neću sada ga imenujem, je video da mu nešto sija ispod auta, razumiješ, faktički kao video osje te LED lampice i tako su slučajno provalili taj, tu eksplozivnu napravu koja nije eksplodirala. E, znaš zašto nije eksplodirala? Vjerojatno zbog te nesavršenosti odrade, znači nije profesionalna sprava bila ili jednostavno da nisu aktivirali na određenoj daljini na kojoj je ona predviđena, razumiješ? Možda je padala i kiša, možda i ta kiša uticala na to da, znači ja sam mogao da poginem sa njim, razumiješ, u toj situaciji. Pre toga su na Gorana pucali u Cosworthu, nekom Fordu ispred, da kažem, stana njegove žene, gde je opet taj neki pucač samo nije odredio daljinu pravilno na zolji i gde je on faktički pogodio prag automobila, razumiješ? Znači da je pogodio malo više, 10 cm, ta zalja bi ga spržila. Tako da Goran je imao samo opekotine po, da kažem, donjim ekstremitetima noga, taj subozač nije imao nikakve povrede. E, znači, Goran je imao čovjek sa velikom dozom sreće. Sreća ne prati baksuze ljude i sreća ne prati loše ljude. Goran nije bio. Goran je bio izuzetan drug, pravi čovjek, pravi prijatelj i eto tako ja sam počeo da se družim i jednostavno sa njim i smatrao sam ga ispravnim. Nastavili smo da se družimo po toj Giškinoj liniji. Znači ti si upoznao Gišku kad se vratio iz Nemačke slučajno? Da, po toj Giškinoj i Borisovoj liniji smo mi krenuli nastavili da se družimo. Tako da Boris je bio u zatvoru u to vreme za Rankovo ubistvo, da doleži nekih još godinu i pol dana ili nešto još više. I mi smo čak i više puta odlazili kod Borisa u posjetu. A ko je tada, da kažemo, pošto je bio Giška na Voždovcu, ne znam, Dadilja, Vuja, Petu, to su, da kažemo, sve ozmije mangupi. Ko je tu, znači, posle Ranka Rubežića, ko je tu bio šef? Znači, Giška je bio, da kažemo, vođa... Tu nije bio nikakav nije, šef, pošto mi smo takva struktura bili... ljudi bili da nama šef nije bio, da kažem, da moguć. Da, svi bili jaki individualci. Mi smo svi bili jaki individualci, mi smo bili svi drugovi, a Goran je bio jednak među prvi među, da kažem, jedna... Svi smo bili isti na neki način i on je bio, izdvajao se, eto, kao čovjek koji je imao neko to svoje iskustvo i koji je prošao tu neku svoju životnu priču i jednostavno... ne mogu da kažem da li je, ja osuđujem taj nemili čin što se desio Ljubi Zamojnicu, međutim, kad se zove pitanje kako bi svako od nas reagovao da mu se tako nešto desi ispred žene, to je taj moment, razumeš, znači ključni u toj cijeloj situaciji. Smatram da su ti ljudi koji su bili sa njim mogli da odreaguju, razumeš, na neki način mogli su da spreče, da ne isprovociraju takvu situaciju da dođe do toga. Pretpostavljam da su bili vrlo agresivni i da je upravo došlo upravo to da
to razlog koji je inicijator te cele sve. Ne mislim da je Goran zloupotrebio ili izvadio pištolj i da je čista mira pucao u ljubu. Da, naravno. Mislim da je isprovociran, da je došlo do te situacije, da je jednostavno, znajući njega posle u životu, vrlo je suzdržan bio, nije bio od ljudi koji, da kažem, je u tom smislu nešto pretjereno agresivan i nije bio na taj način, mu nije psiha radila da je previše, čak nije bio osvetoljubiv. Da, da, da. A reci mi, kako je bila relacija Giška i Goran Majmun, odnosno Goran Vuković Majmun? Kako Giška su oni je već bio ubijen, znači 1991. Goran je Giške osudio u ubistvu Ljube Zemunca, naravno. A Giška, zašto je Giška bio dobar simpa, mi to čudno, mislim, to su takve neke relacije. Giška je osudio ubistvo Ljube Zemunca, međutim, ko se zove, desilo se to što se desilo, nažalost, i znači, život ide dalje, tako da... Ali Giška imao komunikaciju, znači on u stvari... Imao je, kako nije, sa, imao. Sa, mislim, sa Goranom. Goran, jeste, pisali su, pisao mu je pismo u to vreme u zatvor, ne znam gde je bio Goran u Frankfurtu, gore. I šta da kažem, 1991. ja kod Borisa, ja sam krenuo do Joce Amsterdama, do Amsterdama, pre toga sam svratio bio do Frankfurta da uzmem neke stvari od Obrile, ona mu je odlazila u posjetu u, da kažem, u zatvor, međutim ona kaže ne mogu bez odobrenja Goranovog, razumeš, znači kad mi bude, baš je išla ti danas sutradan ili preksutradan kod Gorana, pa kaže kad se ti budeš vratio sa puta, svrati do mene, to će biti rešeno, ja odlazim do... To je, ja mislim, 5. august 1991. Odlazim do Joce, ne nalazim ga, saznajem tada je ubijen, da kažem, Beli Matić u Beogradu, da su oni svi tu došli na sahranu. Da, da, mislim, to je stvarno bila ekipa, ti Karađeđe mnogo brzo priča, mislim, ja to sve znam od prilike šta se dešavalo, a reci mi ovaj... Po povratku i da kažem iz Amsterdama, mene hapse na toj granici Kleve i tu odvaljam neki 14 mjeseci istrage za pljačke banke, savezna poternica, razumiješ, ja nisam znao za tu saveznu, Austrija, Nemačka, Švajcarska, oni meni jeste uskinuli poternicu Interpola, međutim, savezna poternica i dalje bila na snazi, tad sam imao priliku da, znači, da prošetam, bio sam i u Straubingu, to je, da kažem, nemački zatvor za najvišeg tog standarda rizika zatvorenika, bio sam tu nekih mjeseci nešto dana, vozio sam s tim blindiranim vozilima, bukvalno faktički 2 mjeseca sam putao tog Kleva do te moje, da kažem, završne stanice Minhena, Stadelheima zatvora, razumiješ? Znači, proveo sam tih 14 mjeseci i izašao sam kao pobjednik isto u tom procesu, znači, nastavlja se ta moja putešestvo u Bratislava, ta moja 3 pokušaja ubistva tih iridentista u to vreme. Šta se dalje dešava, taj moj Ivan, znači, urgira za mene, ja budem pušten, razumeš, i pored te krivične prijeve, on mučenik bude strada zbog toga i među ostalog strada zbog nekih informacija koje su došle do u to vreme tih ljudi, onda oni stradaju, ja počinjem to sa Goranom, to društvo i naše putešestvo sa Goranom se završava na taj način što sam ja bio 94. uhapšen za... Pištolj prvo, pa posle mi oni pronalaze da sam imao, pa ću se vratiti posle na to opet naše vožačko druženje. Imao sam neki 9 mjeseci za bekstvo lica lišenog slobode. Ja sam jedini koji je 90. pobjegao iz okružnog zatvora u Beogradu uz upotrebu sile. Kako si, ti si Karađorđe, živa legenda. Šta da kažem, razumeš, razmišljao sam o tome da li je taj moj otac što mi je dao tako ime, da li je privukao taj, baš upravo tu dušu koja jeste, on je privukao tu dušu koja je pozvao upravo taj hajdučki gen i vratit ću se sad malo na irealne stvari. Ja sam sanjao kako nosim svoju osjećenu glavu da se preparira, razumijem, znači sva je bila krvava glava, znači bukvalno da ja sam sebe nisam mogu ni da vidim ni da prepoznam, razumiješ, međutim odneo sam i onda da se preparira, se napuni slamom i tako. To je jedan vrlo traumatičan san bio za mene. Da, posle mog izlaska 94. godine... Saški, šta se dešava u tom vremenskom razdobu? Ispričat ću ti, znači, da. O Goranu, samo da ispričam, da se vratim na Goranovog ubista. 94. razumeš, ja izlazim... I Goran su suštini tada, kažem, bili najbolji prijatelji. Pokušali su da me ubiju u Zabeli, znači, naručeno mi je bilo ubistvo i ja saznam da je naručeno neko ubistvo. A s kim ste imali rat, konkretno, jer sve vreme Goran stoji Ljubu Zemunci da osvete Ljubu Zemunci? Ja sam ušao u Goranov rat sa Goranovim neprijateljima, nepoznajući ljude uopšte, to je upoznan sam i Usub ulica, razumem što pokojnim Giškom, jednom prilikom kada je došao iz Amerike
kako se zove naš čuveni, razumeš li, Amerike. Boško Radonjić. Boško Radonjić, stari mi moze, ja se izvinjam. Da, da, tu sam ja, nemoj se kažeš. Posljedice udara po glavi, znači mene toliko, toliko toga mi je dejstvalo i da, Boško Radonjić, po meni. Da, kažem, u posljednji dom bio kumo Dona Gotije, jest, tako jest, da je s Kavajom bio, da, da, da. Tu sam upoznao i, za, da kažem, Zokija, razumeš, čuvenog, razumeš, Loki Amerikanca, razumeš li, tako dalje, da isto, da, te, da kažem, ekipe Amerika. I šta da kažem, razumeš, znači pokušali su da me ubiju u Zabeli, naručeno bilo ubistvo, znači, zamuci su, naručeno da. Bilo ubistvo i gde sam ja faktički neko vreme dobio sam dojavu jednog vlasti policajca, veliki pozdrav ako je živ, radio na kapiji, da mi je skrenuta pažnja, da povedem računa, razumeš, znači gde idem, kako idem. U to vreme, razumeš, na ljude koji imaju 20 godina robije, ubistvo, znači to ne znači ništa. Prilepili bi mu 5 godina za ubistvo u zatvoru, znači faktički to na spajanju dođe da dobiješ ništa, a neka cifra od 20.000 maraka u to vreme, to je ozbiljna cifra s kojom mogu da provede dugo, dugo vremena tamo. Znači, kako on u zatvoru tebe može da ubije, mislim, bez pa da ima problema, neka policija. Bilo je samo 8-9 bodenja, razumeš, znači nerešenih i toliko rešenih, znači te 94. godine kad sam ja bio u Zabiri. To je kao i sad, razumeš, znači da svakoga može da ubije. Znači, pogotovo na da. Neki prevaran način. Naravno. I sad kada mi ste li tebe da ubiju? Služba i policija je čutala. Saznao sam posle da su došli, da pretresli su samo moj krevet i par kreveta oko mene sa onim metal detektorima. Da oni su faktički vidjeli da ja imam čime da se branim. Međutim, ja sam imao naoštren nož, pavao sam sa nožem u ruci i kretao sam se sa nožem. Znači, bio sam spreman i tekako da odgovorim na svaki bili pokušaj. Saznao sam ih ko je taj, da kažem, čovjek koji je se spremao za to i zbog čega i šta i kako. Uglavnom, uspešno sam izašao iz Zabele. Goran je, znači nije. Goran, ja sam zvao Gorana da dođe po mene. Dobio sam, da kažem, dojavu i od Zemunaca da je Čenta kao da li hoću da priđem njima, što sam odbio. Znači, razumeš, bio si lojalan voždačkom. Naravno, razumeš, znači, prvi put se vidim u kabareu Rose, poslije toga sa Goranom, sa Žućom i Žuća je nešto siktao tada na mene, pokušavao da sikta. Goran je izvadio svoj magnum i stavio ispred mene i on je pokazao da u tom smislu meni da lojalnost i drugarstvo, da naše drugarstvo i dalje traje. Žuća je, da kažem, naravno, drže ruke u džepovima, međutim, je Goranom magnum je bio ispred mene, tako da sam ja mogao za, u deliću sekunde da reagujem, da mu uzratim. A što je tebe, radilo što je tebe, se upravo o upucavanju pokojnog Ugora, razumeš, znači, Dragana Garkovića, da ja sam im rekao, poručio sam da je to, da je crni ciganin, to je moj drug, razumeš, znači na taj način što ste ga na prevaran način doveli tamo u Tifani pa isupucavali, to nije definitivno nije u redu, to nije u redu, znači nije u redu, znam misli ja da te odvedem negde, razumeš, i ti pomisli da su, tu, da su ti to prijatelji i onda ti prijatelji iskoriste na naše to neposredno drugarstvo. A ti si, znači, bio dobar sa pokojnim Ugorom? Kako ne, ja sam Ugara volao iznad, da kažem, njega su zvali u podzemlju kao crna mačka, pošto imamo, kaže, 7 života, toliko čovjek poživa. Ugor je legenda bio jedna i strašno mi je žao što mu se desilo to što mu se desilo. On je bio sa nekim momcima kojima je ukazao dozu poverenja. Kod njih je bio pištolj, međutim u sekundi, da kažem te 3 sekunde, kad je on uspeo, prišunjao mu se auto sa njegove faktički vozačke strane i izupucavali su ga iz Kalašnikova. On je to sve video i otvorio je vrata, međutim nije imao pištolj kod sebe. I onda ja, moja preporuka, uvek nosite pištolj. Bolje dijete 2-3 godine, 5 godina za, da ložite, ležite za pištolj, nego da nemate pištolj da vas neko ubije. Da, li, slavno, neki, znači, ako imate problem, pištolj, vrate za pojas, pa vrate interventna, bože moj, interventna, šta? No, bolje dobiti, da, ništa, naravno. Razumeš? Ja sam imao situacije da sam imao sukobi sa interventnim, pa sam izašao kao pobjednik iz te cijele situacije. Reci mi kada želite konkretno, sad spomenuli Ugara, znači oni su njega pucali. Ja ne znam, sad to sam ja ranio. Sa 24 metka, to je nevjerojatno. Čovjek ostao živ, to je nemoguće. To ja mislim da pucali su mu u glavu i otkinuli su mu prst u tom prilikom, razumeš, znači on je na taj način ako se zove ostao živ. Ostao živ, da. Zavisi neko da 24 metka, pa to je previše metkova. Znaš. A što su njega ubili, obzirom da on je opet bio, da kažu ljudi, individualac, on je bio svoja neka priča. Nije on sad, mislim, on jeste bio Ugar iz Zemuna, da. Ugar je ubijen iz neke totalno druge priče, gde sam ja vidio to, da kažem, uoči te njegove sahrane kad sam bio u, da izjavim saučešće, razumiješ, znači nisam otišao na sahranu, došao sam dan, znači da taj, to prvo bdenje i video sam situaciju gde sam ja mogao da doživim isto tako atentat, a sprečio sam ga samo svojom podozrivošću na taj način što sam krenuo ozbiljno naoružan. Da kažem, AK-47 je uvek ta puška koja možda nas izvede, izvadi iz situacije i ako baš ono kaže želiš nekog da ubiješ 100%, AK-47 rešava sve. Sačka, kako su oni tebi dozvolili, na primjer Žuća, Goran, oni su bili zaradjeni klanima. Ispričali ste šta se to desilo. Ispričali ste, ja odlazim kod Ugara na sahranu, znači tamo sam bio neko vreme, vozio me komšija,
čiji je brat poginuo na Krimskom ratištu u Arkonovim tigrovima i ne znam, bili su tu još neki moji drugari, bili smo neko kratko vreme, možda neki pola sata, video sam BMW 1 na ledinama, kad se skreće na ledine, da sede četvoro njih, pomislio sam da su policajci prvo, znači to mi je palo na pamet. Kad sam se vraćao, ja sam ih okrenuo, se ispratio, vidim da oni stavljaju da slače fantomke, znači da spuštaju fantomke preko glave, razumiješ, znači naravno, razumiješ da sam momentalno iz te moje čarobne torbe, kao čarobna torba Jelene Dimitrijevića, moja čarobna torba, krenuo da vadim kralašnikom. Šta mi se desilo? Desilo mi se da neki konopac uhvatio se za mušicu, za nišan, razumeš, ja cimam, ono, pocepao sam torbu u 3 sekunde i da kažem, oni su već bili tu negde iza leđa auta, razumeš, međutim, kad su vidjeli tu, da kažem, zloglasnu cev. Momentalno su ukočili i onda čarobnu sam ispratio, lampu. Da, čarobnu lampu, ispratio sam situaciju na autoputu, pošto nikako mi to ne bi odgovaralo da je došlo uopšte do pucnjave sa tim čovjekom koji me vozio. Znao, to... Saznao sam posle ko su to bili ljudi, da to oni su bili iz ovog zemunskog klana. Kako su tebi dozvolili, mislim sad, glupo što ste bili, ovi ti si bio u voždovačkoj ekipi, oni su bili u ratu, da kažem, eto tog... Ne mislim zemunskog klana Ljube Zemunca, ovim... nego ovog zemunskog klana. Da, znam, da. Znači, o njima pričam, razumiješ? A pričam o Spasoviću? Spasoviću u ekipu. Što su oni, koje se to godine dešava, oni nisu toliko bili na javnoj sceni, Spasović tek 97. Da, da, to je, znači, u to vreme Ugarovog ubistva, oni su i tekako postojali, radilo se da se Ugar zakačio sa nekim ljudima iz, ta neko, po mojim saznanjima, da je nekom bezbinjaku obijen stan, da mu je pokradeno neko oružje i da je na taj način Ugar ušao u problem sa službom i sa tim ljudima iz Zemunskog klana. I smatram da su mu oni došli glave, da su saznali informaciju... Sada, koje godine ubije tačno Ugar? Koje godine to bilo? Ne mogu sad, neću da... Da, jer da nije Spasović, oni su tek da kažem... Postali su oni tekako u to vreme. Jer su postali, znači, to je, tako da... To je posle Cunerovog ubistva, mislim, da se dešava. Ne znam da je... Da, Cuner je ubijen tek 2001. i 2002. Znači to je... Da, da. Da. Aha, da, sad se ja vraćam. Posle Cunerovog ubistva se to dešava, razumeš, i se zove šta se dešava, dešava se, eto, spletom okolnosti su oni saznali kada Ugar dolazi tamo na sastanak kod nekog čoveka i saznali su, razumeš, da tu neku njegovu razmu. Da, u tom vremenskom periodu nije živni, gore majmo, svi su ubijeni, da. Da, svi su ubijeni, to je posle Arkanovog ubistva. Da, da, Arkan je ubijen 2000, da. Na žalost, tog čoveka mi je strašno žao i imao sam veliki oslonac u njemu, izgubio sam mnogo prijatelja, ali šta da radim, život je surov i... E sad mi reci samo, pošto da. Ti, ovaj, da, naši gledalci, mislim, ja to razumijem, ali ljudi koji ne znaju ovu tematiku, da se vratimo u tu famoznu godinu kad je bio živ Goran Vuković. Ti si, znači, bio s njim, da kažemo, faktički najbolji prijatelj. Mi smo bili svako, na svakodnevnom nivou zajedno. Ja sam i onda kada su, kako se kaže, da taj Dožić i kako drugi iz Saveznog supa vršili atentat, Zorić i Dožić atentat, kada su vršili na njega ispred Tifanija, kada je bila i Marija, mislim da je Marko Milošević bio u Tifaniju i Marija je dolazila isto. Mariju sam upoznao i Marka, razumeš, naravno. I ja sam došao pola sata poslije toga, razumeš, znači Mirza Jovanović kako je odreaguo. Mirza ga je ispasao u tom trenutku, razumeš, inače bi ga ubili. Znači, doslovce radi se o tome, opet i prsti tih ljudi, istih tih ljudi koji su iscenirali Ljubina Zemunca, sada, znači, su se okrenuli protiv Gorana, a Goran se izglupirao na taj način što se, da kažemo, opredelio za tog veleizdajnika Vuka Draškovića. Dobili su neke voždačene, neke lokale, dobili su neku, da kažem, zemlju gde su mogli da grade neke stanove i tako nešto i tako dalje. Znači, Goran je ušao u rat sa službom koja je već imala ozbiljan problem, da kažem, u odnosu na njega, gde su i tekako je mnogo značilo nekom tamo da se šapne da je on je protiv nas, on je naš protivnik. I da ta sudba preuzme da ga radi i smatrali su ga izuzetno opasnim čovekom. Da, višli da Sloba opet da. Nije dozvoljavao bez, mislim, Vuk, sad kako god da kažemo da se Vuk Šešer radi za Slobu ili nisu, ali nije dozvoljavao nikome. Svi su oni radili. Svi su, da, to meni čak i Čović pričao. Da. I meni je žao što je Sloba završio kako je završio. Da kažem, eto, ali ja sam Sloba je pobjecio grad. Ja sam tika, ušao u, da kažem, posete 99. u neke, da neka poznamta političkih nekih partija, u kojoj sam, političke partije u kojoj sam, da kažem, pripadao, ušao sam u poznanstvo s tim nekim visokim službenicama državne bezbednosti. Međutim, ja iz te igre sam izašao vrlo časno i neokaljenog obraza i, da kažem, bez tih takih prljavih tragova ubistva. Znao sam, razumeš, znači njihovi način rada i delovanja i tako dalje i tako dalje. Da, reci mi sačka, konkretno, Goran Vuković je bio 95, ali tako? 94. Krajem 94. U tom periodu, znači ti si bio sa njim... Faktički mjesec dana posle mog izlaska iz zatvora je Goran ubijen. E, dobro, sad vi ste, znači, bili jako dobri, ti se kaže... Tri puta smo se videli po izlasku iz mog zatvora. Da, i sad vi ste bili, da kažem, ajde, pravno formu, svi ste bili ti, Boris Petkov, to su, da kažem, mangupi koji su obeležili 90. godine, bili ste jako dobri. Međutim, ti si
Nisi bio s njim do poslednjeg dana, ti se nešto zakačili pred samo njegovu smrt? Mi smo se zakačili, radilo se o tome da, desilo, da, ja sam pitao Gorana jednom prikom, znači vidjeli smo se kod Mije Gavrana u kazinu, ja ga pitam, Gorana, jel imaš da mi daš sitno 1000 maraka? I on mi kaže, ja, patice, razumeš, znači on je kao, evo samo da vidim, razumeš, kao da ode da kao uzme od kuprija, kao nema kod sebe, a ja sam u stvari znao da on se zove, on nije uskapirao da mu ja tražim da mi razmeni 1000 maraka, znači 1000 maraka, onaj Bradunja bio da, u to Bradunja, vreme, da, onaj. Jer ja sam napravio već odmah kad sam izašao, napravio sam neki biznis i uzeo sam nekih 30.000 maraka, znači nisam prezao kao sada da izigram neku poštenjačinu i da idem po realitima, izigram budalu, da pravim budalu samog sebe, nego sam odmah krenuo, razumeš, onako žestoko, razumeš, na te neke, razumeš, znači nove pečene biznismene i tako dalje i tako dalje. I kad sam mu ja objasnio, Gorane, znači treba mi, kao i onda mi je rasitnio i tako dalje, da me je razočarao kao prvo, znači drugarstvo, gde sam ja, da kažem, na neki način rizikovao svoj život x puta sa njim. Ti si mu spasio nekoliko puta život. Više puta, razumeš, sa njim, da nikakve te pare ne mogu da stanu u... Tako je, da. Da. Drugarstvo je iznad para. I posle te situacije, znači on... Ti šta si... se dešava? Još jedan put smo se videli u Tiffany-u gde on meni kaže, brate, hoće neki da nas ubiju. Ja kažem, Gorane, ako će da nas ubiju, oni će da nas ubiju, ali u množini. On kaže, hoće da nas ubiju. Ja kažem, Gorane, ako će da nas ubiju, oni će nas ubiti. Ja ne plašim se nikog, ne kažem, ispred Boga mogu da izađem i meni to nije problem. I jedne večeri ja odlazim kod Borisa Pokojnog gde je bio Lepi Branković i on priča, razumeš, znači da se desilo Goranovo ubistvo i kako se desilo, tako i tako dalje i tako dalje. I a možda si ti bio s njim, možda ga ne bi ubili, ko zna. Da, ne sam znam. Ja bio sa njim, Goran je dozvolio sebi, išao je po kazinima, znači to ja ne mogu da verujem da je on se kao da opustio se, malo popio, razumeš, i tako dalje. Bio je čovjek sa njim vrlo vispren iz obezbeđenja Radovana Karadžića u to vreme koji je, da kažem, imao za nas je to Desert Eagle 44, razumeš, znači strašan pištolj bio, obučen momak za neke raketne sisteme, znači specijalac, specijalac. Goran nije išao s bilo kim, međutim sačekala ga je opet iskusnija ekipa, da kažem, mesto da se on parkirao je vrlo bilo pregrno, ali ja sam taj koji uvek imao pištolj, držao pištolj sa prstom na obaraču kad bi se vozio sa njim. Ovaj čovjek je malo opušteniji bio, desilo im se to da im je prišao auto, da je istrčao taj neko iz Ingrama, ja mislim, ono, kratke devetke, da ih je sasekao, bukvalno, razumijem. Znači, ubili su njega i obezbeđenja. I njega i tog momka su ubili, da. Strašno, Duleta Malovića, Dule Malovića. Ja se izvinjam našim gledalcima zato što, eto, zabagujem, imao sam mnogo posljedica, da kažem, udaraca po glavi, tako, pukla mi bezbol palica jednom prilikom o glavu. Ili su, ti si Karadžić, ja, eto, tako, vadim se kao na elektronske, nisu elektronski uređaji, nego su povrede koje imam, ja nemam mesta gdje nisam ispovređen, povređen i gdje nisam, i sa svim, sva moguća sredstva su delovala po mene. Po tebi, e sad reci mi ovako. Ubio je Gorana Vukovića, Majmunovi, čak i ovom filmu kultnom, što kažemo, vidimo se u Čitulji. Ti se nalaziš sa Borisom Petkom, dolazi Lepi Branković. Šta se tada dešava konkretno na Voždovcu? Strašno je to bilo za mene. Goran ubistvo, svi su bili žuće, svi ste živi, da. Vrlo tragično sa žućom i da kažem sa žućom. A gde su tada u tom vremenskom periodu Vuja i Dadilja? Su oni sa... Oni su se, da kažem, Vuja i Dadilja su kao ono bili vrh, da kažem, i to kriminala i službe. Oni su već, da kažem, bili u tom, to je nekim drugoj priči, bavili su se ozbiljnim biznisima, razumeš, u to vreme i Andrija Drašković, oni, razumeš, znači nije taj segment kriminala naš i njihov se razlikovao. Sad ću ti ispričati šta se dalje dešavao. Znači, naravno da je to velika tragedija bila za mene. Bio sam na sahrani, jer opet sam i tu bio vrlo, vrlo, vrlo oprezan, pošto... kažem, uglavnom ubice dođu na sahranu. Da, znači. to je nepisano pravilo. Kaže, uvijek na sahranu kad nekog ubiju, prvo dođe njegov ubica. Da. Jer to stvarno se dešava, mislim, po naših gledaca, to stvarno tako ili to da, samo neka priča? Stvarno se to tako dešava, međutim, kad se zove na neki ljudi na koje su meni sevali da su ubice, nisu, ubice su neki drugi, razumiješ, znači živi su, neću da ih spominjem. Ja sam imao jednu priliku da sam sreo jednog prijatelja iz tog nekog razdoblja, kad me vidu kao da ga je udarila struja, razumiješ? Oni, da nikad tu, kako se kaže, tu nema pomirenja nikakvih. Da, da, to ne može da se zaleče da te rane. Skoro sam pročitao neki komentar reke žene, pa kaže, vi ne možete svoje probleme da rešite, a kamo li tuđe. Gospodje, nije bilo, ja sam odgovorio, gospodje, pa da, verujte mi da sam hteo da rešim nekih ljudi, oni bi odavno bili, da kažem, tamo dole. Ja se samo nisam poveo da nastavim taj modus operandi, razumiješ?
razumem, tih mojih pokojnih drugova da nastavim sa sejanjem smrti i tako dalje, dao sam nekim ljudima šansu zbog porodica, zbog dece, zbog koje čega i smatrao sam da ne treba da se ugase, razumeš. To što su oni pomislili da sam se ja kao, eto, kao nešto, razumeš, da sam postao kao dobrica neke, ne, to nije tačno, nego samo nisam hteo da nastavim taj, da kažem, to neko odvratna neka ta zbivanja iz 90-ih godina gde je mnogo ljudi stradalo, gde je mnogo ljudi izgubilo glave i tako dalje, tako dalje. A reci mi konkretno kad su ubili Gorana, u toj, da kažem, voždovačkoj ekipi, aj ti si izašao iz zatvora, vi ste se već na neki način, aj da kažem, niste se posvađali, ali te, možemo reći, ti si ubio lojala, razišli ste jednostavno bez neke polemike, velike svađe, nekog sukoba fizičkog ili neke pucanje. Tada, u to vreme, znači, Dadilja, ovaj Dragan Popović Dadilja, Vuja, znači oni su totalno, da kažemo, legalnim nekim drugim poslovima. Jest. Tu je Lepi Branković, njegov brat, ovaj, kako zove, Saša, pa da. Ovaj što je ruki mučeni, kako se zove, stradao. Pa na neki način, da, ko tada generalno postaje šef, da kažemo, voždovačke ekipe? I Boris Petkov, je on u inostranstvu ili tu u Srbiji? Boris je i dalje bio tu, Boris je, jednostavno njemu se nije, da kažem, nije se proslavio povratkom u Srbiju, smatram da mu Srbija nije legla, smatram da je taj Boris koji je bio u inostranstvu bio daleko ozbiljnija ličnost u svakom pogledu. Nažalost, ti opijati su uzimali neki taj svoj mah i upropastili su mnogo vrlo jakih i ozbiljnih momaka. Ko tu sad postaje, da kažemo, šef? Ko vama, ko je tu, da kažemo, postaje lider? Ko ostaje niko taj koji nije, niko tu nije bio lider, kao što nikad niko nije ni bio lider. Znaš, ali vi se onda raspadate, vi u bistvu Gorana Vukovića... Taman posle da se mi raspadamo. Mi smo nastavili taj život, razumeš, znači ja se sjećam, razumeš, znači odmah posle toga sledi neki moj verbalni, kako reći, sukob sa Bojanom Petrovićem. Bojan Petrović je pokušao da mi preuzme neki posao, međutim tamo neke ljude iznameštao i šta se dalje dešava? Dešava se, razumeš, da... Dobro, ali on je ekipa sa Zvezde, Bojan je bio i dalje... Bojan i dalje se tu vukao uz nas i onda posle toga neslavno se dešava ubistvo Voja Amerikanca, razumeš, znači da ja saznajem da je to opet scenario Roge i Bojana Petrovića. Da li to postoji, da kažemo, indicije, pošto... Ja sam ga video, bio sam u nekoj svojoj priči, video sam ga ispred, ako se zove, tu neki kafića ispod Knez Mihajlove, znaš, znači, ako se zove, nisam izašao iz kola, zato što bi morao vjerojatno da ga izupucavam tu. To kaže, za Bojana? Da, i šta se... A za Bojana je važilo pravilo, kaže on, kad se smeje da ti najgore misli, a, to su... Bojan je, imam neka iskustva sa njim, da se zove, da me sam bio sa Vojom, da se nađem, posle toga su me oni Rogo vozili, ko Bojan mi pokaže Bojan kako je uradio, razumeš, znači kupio neki plac do kuće, kako je uradio lepi bazen, i da ja tražim Rogi neki PPK da mi pokaže, on vadi metak iz cevi, vadi šaržer i daje mi prazan pištolj, razumeš, znači ja sam bio za razliku od sada normalan, da kažem, u tom, sa naoružanjem, svi nosio sam uvek dva pištolja, uvek sam nosio tri bombe sa sobom i oni su to znali dobro, pa pokušali su da nešto izmajmunišu, da me se zove navuku, kao što su navukli dosta nekih ljudi na Ford, da me ubiju, kao, hoćeš mi da te vozimo kući, ja kažem, hvala puno Rogo, hvala Bojane, odoh ja, već znači ću se ja za prevoz, možda ću i peške, razumeš, nebitno, razumeš, da vam odam ja sad tvoje pože, ali, nažalost, mučeni Voja im je, iako im nije ništa verovo, Voja je bio preozbiljan čovek i se zove, prema meni je bio prijatelj i on i njegov brat i ta cela ekipa Amerika. Misliš na Medu, da. I na Medu Ričević, legenda naša, razumeš, ta cela ekipa, Lacko, razumeš, znači to su momci. To su Mičića i da, znaju naši momci, svi, mislim, mi znamo, svi bez izuzetka, razumeš, znači tako da sem reči hvale za njih, nemam nikakav drugi komentar. Da, Vojde bio jako lep, svima faco, sredio da. Dozvole za pištu, sve meni nije dao gore. Nije dao gore, nijem dozvolu za pištu. A u kojoj Voj bio ekipa? Pošto tamo Amerika... Voja, oni su bili sa nama. Znaš, znači, oni su bili sa nama, ekipa. Da, oni su se družili i oni Krsto sa nama, da kažem, do posljednjeg tog trenutka, dok mučeni Voja nije stradao i to sam saznao na koji način je stradao, što je bruka i sramota, razumeš? Međutim, eto, Bojan je tu prošao, ja ga zovem, ja ga pitam, Bojane, gde je Voja? A on mi kaže, opa, otišao je za Ameriku. E, znaš, ja mu kažem, dobro, Bojane, ako ti smatraš da je otišao za Ameriku, svaka ti čast, e, znaš. I posle toga je da se desilo to ubistvo tamo na semaforu, da je Bojan, da kažem, nastradao sa razlogom. Naravno, i da je ubijen tamo momak bez razloga, razumeš, koji se vozi u to vreme sa njim u kolima, u tom Jagoru. Posle toga je ubijen i Rogo, razumeš, znači, dole na Senjaku pored Nane, znači opet s razlogom. I malo je to što su ih ubili samo tako na taj način, razumiješ? Znači, ovo je brutalno ubijen, tako da se zove, i ubijen je i vlast.
Ja mislim da li je ovaj brat Vlastin preteko Sloba, da li je živ, da li nije. Treo sam ga posle toga u Knez Mihajlovo, slušao neku muziku i kao Đuska tamo, razumeš, znači tako da šta da kažem, razumeš, eto taj trag tih ubistava uvek i se nastavlja. Znači jedno ubistvo vuče druga, niko tu nije najma, niko tu nije veverica i niko tu nije taj koji neće saznati ko je u stvari ubica. To se zna. To što nećemo. Da, što na... najgore ti su ljudi. Ajde sad, mislim glupo je sad otvaramo te sve teme, promenio si voj koje kako bi, mislim mi to sve znamo, ja, da. Mislim ja to znam, da, ti da, znaš, da, eto, mi smo dotakli neke, ne pričamo o nekim ljudima koji su mrtvi. Da, znači, da, pričamo naravno, o ljudima da, koji su mrtvi i o ljudima koji jednostavno nikog nismo blatili na taj naravno, način. Naravno, ma hvala, pa pričamo šta se dešava. Blatili, nikog nismo jedini, da kažemo, ružno pričali ni o kome, da, znaš. Da. O ovima živima nećemo da ih da. Pomenjamo, ni da ih imenujemo, ni nikakav kontekst da ih dovodimo, razumeš? A reci mi, Karadžić, ta sva ubistva, mislim, ja to sve znam sad, ali ajde, morat ćemo onako malo da upakujemo. Reci mi, ta sva ubistva su bile, na primjer, uzročno posljedično. Da, nego to tako glupost, oni su ja koliko ja sam tad ja bio dete, ja znam za neke ljude gdje su sreli voju koji mi je voja dao, razumiješ, dao mi neku tamo neku robu i tako dalje i dao mi onda sreo ih posle izvesnog vremena pita voja bio sa ženom, razumiješ, u kolima i pita jer kad će da mi platite, razumiješ, znači to košta. Da, da, normalno, da. On mu kaže ajde bre, ajde bucko. Voja je bio onako sladak klik, da, kaže da je bio jako lep, da je bio fasa, da je bio galanta, da je volio Versace, da on je donao tu nodu posle Giške. Da kažem, Versace onako u Beograd, meni je to malo i bilo smešno, meni je to malo bilo, ja sam onako i pederski, razumiješ, da, na neki način, razumiješ. A kaže da on najbolji bio ima neke Versace, da ima da je sve te, stvarno je to, stvarno, stvarno, ja se sjećam njega u, iz diskoteke Louvre, razumiješ, da je neka njegova tigrasta jakna, razumiješ, to je za nas bilo malo Beograđane koji smo imali malo taj gard, prema, pogotovo mi ovi koji su bili u Valjevu u zatvoru, razumiješ, to je meni bilo, van svake serije, vidi ovog, razumiješ, onako kao dobroćudni meda, razumiješ, i onda su ti ubijeni, razumiješ, ti neki momci, razumeš, o kojem sam pomenuo, naravno, razumeš, znači izvređali su voju ispred, da se zove žene, da voja, koliko god da je bio dobročudan, razumeš, znači neke stvari koštaju, ja sad tebi dam šleper Malbora 750.000 € i kad će da mi platiš, kao, hajde, kao, pa, hajde pali, mali, kao, pa da pali, narodnjaci su zakone, znaš, baš je to super. E, znaš, tako da, šta da kažem? Da, Voja je zvanično ubijen 97, ali tako? Jeste. A Voja je ubijen 90, koliko se ja sad sećam, sad sam više zaboravio. Nešto, ne, godinu dana poslije. Da, godinu dana poslije toga. Čak se polemisalo po gradu da ga je u stvari Voja namestio i tako da sad... No, klasično ga namestio, nema, mislim, ja to kažem, znam, i da, upucali su Voju, i, da kažem, vozili su se nekom džipu, koje je to, kako beš, tada mi je sad mozak opet, koje marke, nebitno, razumeš, znači gde su Voju stavili ispred, ja mislim da je Bojan vozio, roga ga upucao sa leđa, razumeš, i predali su ga tamo, nećemo da sada pričamo o kome su ga predali. Da, čovjek masakriran. Da, to znamo. Znači, se, da, to, ajde, mi Srbi, ajde, kad ubijemo nekog, ubiješ ga iz pištolja, ajde, ubiješ ga iz noža, razumeš, ubije ga, ubodeš ga, pa eto, ubio si ga, razumeš. Već taj stil masakriranja nama nije tako svojstven, razumeš. Znači, mi se malo ježimo na takve stvari, na seksualce se ozbiljno ježimo. Znači, mi, koliko god da smo se bavili kriminalom, takve stvari nikada nismo radili i za mene je to bilo dno dna. Ja sam se, da kažem, poslušao neke Giškine postulate kad čovjek krene se bavim takim nekim bednim poslovima i kad postaneš plaćeni ubica, ispod toga nema, da ti si dno dna. Da, znači ti dno, ne da, postoji, razumeš, ispod toga, razumeš, znači ispod toga ne postoji ništa. Sad reći mi, Karađorđe, eto ti si, ja kažem, Gorana, ubili su Gorana 94. godine, 95. godine, ne znam, dešava se na Novom Beogradu, ubio Mihajla Divica i onaj film sami što je sniman, Žuća ostaje živ, ostaješ ti, ostaje lep i ide u zatvor. Sad ću ti ispričati taj segment oko Žućinog ubistva, razumiješ? Znači, Žuća je došao kao prvo nešto, Boris ispred kuće da se nešto dere, da se beči, da ga nešto proziva, gde Boris nije izašao, razumiješ? Znači, tamo nije izašao, imao je bio da, Boris naložan. Da, za Žućicu pričali da on postao kriminalac u 35 godina, to je tako. Bio, Boris je bio naložan i sigurno bi ga ubio da je izašao, razumiješ? Međutim, zadržali su ga čika stamen i... Kanada, razumeš, da to ne uradi, razumeš, i poslije toga, s petom okolnosti, znači ja krećem u bekstvo sa tom mojom, da kažem, u to vrijeme vrlo voljenom ženom, Baba Ljubom, sada zlom Baba Ljubom, zlom Baba Ljubom. I, a koje to godine? Mi ulazimo... Koje to godine? Davno neke godine. Da, ne, da, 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 96. 96. Tu 97. I, šta se dešava? 90 i možda čak bude i 95. Ne, 95. Da, da, Aleksandra 95, 96. 96. Da, 95. Da. Moja Aleksandra se rodila kada je Žuća ubijen na taj dan. Projeke. E, znaš, i šta se dešava? Dešava se da smo napravili ozbiljan biznis, napravili smo ozbiljan biznis, jer da mene Žuća uvodi u neku priču, razumiješ, znači malo, da kažem, malo van serijska, neću da pričam o njoj, razumiješ, i tako dalje. Oni su, oni i Mija su
ozbiljan biznis napravili, razumeš, ozbiljan biznis napravili, svaka im čast zbog toga, zbog njihove sposobnosti, gde oni opet žuče ulazi u komunikacije sa Bojanom. Katastrofa, razumeš? Znači ti znaš da ako se zove ko je kakav, da ko je Bojan Petrović i tako dalje. I sad nema tih para zbog kojih bi ja, razumeš, znači ušao neku priču, ali ako bi ušao, ja bi ušao sa velikom dozom nepoverenja, naravno sa prstom na obaraču da pričam s takim ljudima. E znaš, znači to je za mene, znači neko ko je već isproban više puta u više navrata, tu nema šta da proveravaš, ti znaš kakav je, kakva je osoba. I naravno da mu se desilo to što mu se desilo, da su ga ubili, na taj način što su ga stavili isto kao da kažem Bojan i ovaj što su stavili Rogu, a mislim vrlo lako možda bude i da su isto Bojan i Rogu da su stavili Žuču u auto i da su ga izbacili posle tamo na pored slap pumpe u onu šumicu gde su ga već izbacili. A što su oni onda što to desilo, što da, da, da mu otmu pare, eto da, čisto da, da. Čisto da mu otmu i da eto čisto iz neke zato što je Žuča napravio pare, a oni možda im čisto iz ljubomore, razumeš? Da, dobro, ali Bojan je isto važan za čovjeka koji je dosta bio moćan, bio faca, otac mu je bio pa faca, pa sve to stoji da mu je otac bio faca i otac mu je na kraju kraja stradao zbog njega, znaš, zbog zato što je napravio tako degenerika, razumeš? Znači ja se sećam situacije, to je 93. godina kad smo mi, ja i Bojan slučaj, petom okolnosti, petom okolnosti se našli u, kako se kaže, zove ovaj hotel na bulevaru, Metropolu. Metropol. Na Metropolu i tu je Šluka bio sa njegovim Porscheom, kao da tražemo mi Šluku po kazinu i sve, ja mu, mi siđemo dole mu auto, stoji u garaže, mu kažemo, aj sad čekaj ćemo ga ovdje u garaže. E, znaš, i on je osjetio tu moju odlučnost. Ne, kao, ajde, brate, kao da pogledamo da nije tamo vamo, da bi se izvukao iz cijele situacije. Razumeš, ja mu kažem, ne, doći će pored kola, da sklonimo se samo tu mu je... Da, i ja sam video u Bojanu da je on faktički, razumeš, da nema te doze ozbiljnosti, da nije tako, da kažem, previše ozbiljno, da se on u stvari tu provukao pored Borisa i pored tih ljudi, razumeš, da je ušao, razumeš, da pored tate vlasti koji radi u to vreme jako za službu državne bezbednosti. I jednostavno posle toga njega je između ostalo koštalo glave druženje s Igorom Ćosovićem, koga sam ja mnogo volao, Igora Ćosovića, koji je, da kažem, mene upoznao i nije me on upoznao, Giška me upoznao sa Branom Mićunovićem, bili smo u hotelu Maestra, dole na moru, kazinu Brana Mićunovića, velike lepe uspomene za taj period, nas je opet Brana, srpska majka, dočekao, ispratio kao onako kako dolikuje. Veliki pozdrav za Branu, Brana je legenda naša, bio i ostao. I, nažalost, Bojan je na neki način upropastio Igora Ćosovića. Kako uveo ga je u neke nezdrave priče, razumeš, da su neki momci izgubili glave, razumeš, i onda Igor i Jole su izgubili tu ispred Franča, kako su ubijeni, razumeš, nažalost, sve opet to Bojanovi. Bojan je bio ozbiljan trovač, jer ja sam doživao tih nekih psihoseansi više puta kao prvo sa Borisom, pa nisam mogao da verujem šta mi to Boris priča, da li me navlači na neke i da proba, razumeš, jednostavno da vidi koliko sam ja spreman po nekim presijama, pod uticajama, kako ću ja odreagovati ili kako ja neću odreagovati, da ja nikad nisam naseo na niskobudžetne priče i da ja nikada u životu ne bi reagovao na nekog prijatelja, ni bi zloupotrebio drugarstvo i prijateljstvo. Znači, to, dobro, da li, ja sam mogao da ubijem mnogo nekih ljudi na taj način, razumeš, mene su nagovarali da, razumeš, na sve i svašta, to nikad nisam zloupotrebio. Nikad. Nema tih para, razumeš, znači drugarstvo ne može da se plati novce. Ma naravno, ali meni mi je čudno sad to kao neko sad baci kosku, je Vuk je rekao za tebe ovaj ovo, koji to da kažemo, mentalni sklop, da ste vi se tako za ljudi se ubijao i rekao za ovog, ovo, baci kosku. Ej, vidi kako, nažalost, razumeš, da Goranu se desilo to već upucavanje. Desilo se to upucavanje i onda tenzija, razumeš, koja se pravi konstantno, razumeš, i onda... Mišliš da je tu najviše služba, da kažemo, uplava? No, apsolutno, nema šta najviše. Nego, svi ti ljudi su, imaju kontinuitet nastavka, razumeš, znači njihovog delovanja, Arkanov ubistvo i tako dalje, i tako, to su preozbiljni ljudi, nećemo da ih imenujemo, nema potrebe. Da, tako da šta da kažem, razumeš, beogradsko prezime preozbiljno, da kažem, naše to pozivnje, preozbiljno, da kažem, preozemna priča, naravno je uvijek povezana sa službom državne bezbednosti, jer to je za mene isto. Služba državne bezbednosti i pozivnje, to je ista, ista ekipa ljudi. Izvinite što te pregledam, meni je otac poginuo gore kad sam ja bio klijent. Svi smo mi na neki način živjeli u tim godinama, svi smo, to niko neće, ako sam bio na fakultetima, svi smo maštali da budemo neki kriminalci, gledali to, vidimo su čitali te feljtone i tako dalje, bolje znamo svakom kriminalcu nego, iako imam 6 fakultetskih diploma. Međutim, meni pokojni otac rekao jednu onako krucijalnu izreku, odnosno rečenicu, kaže, kome Murija Tompu spali u zadnjicu mu ga gasi. To se stvarno neko obestinilo, da kažem, kogod je radio za službu u nekom sistemu, svi su na neki način završili, da kažem, eto, to je surovalo 2 metra ispod zemlje.
Ja sam ti rekao malo pre upravo, razumeš što je krucijalnu reč, razumeš da mene niko nije mogao da govori ni za kakve pare da ja prodam drugove i da atakujem na drugove. Znači, nema tih para, razumeš, to što je Giška rekao, razumeš, kad postaneš plaćeni ubica, ti si dno dna, to ti je kraj, razumeš, međutim, ko se zove i baviti se sa prostitucijom, razumeš, je vrlo, vrlo opasna stvar, razumeš, znači, kao što vidimo, mnogi ljudi se bave sa prostitucijom, ne pričam samo o ženama, nego pričam o ljudima i to su neke stvari koje na kraju krajeva, kad konobar donese račun, na kraju uvek stigne račun. Za svakog stigne račun. Razumeš, i taj račun bude strahotan. Razumeš, onda, razumeš kako se to podnese, uglavnom strahotno. Reci mi ovako, eto, to je to, 97. godina bio u Voju, zatim 98. Bojana Petrovića, te iste godine... Bojan se sam ubio i dobro je prošao kako se sam Čenta, ubio. Pa je ubijen Ašanin, znači kasnije Arkana je 2000, da kažemo 98. godine, malte ne, svi te beogradski... Čentinog ubista, to je tragično. Ubijena je ova novinarka, ova, da, on Maja, je Maja, Maja, da, da, Maja, da, Cecina kuma, koja je tu kuma, stradala bez veze, jednostavno neke ljude su faktički gurali i isforsirali, imam ja tu nekih određenih saznanja, razumeš, oni su to sevali na ih je Voje ubio, znaš. Međutim, ko se zove, i Voju su pravili, pravili smicalice, i pravili su mu situacije, razumeš, znači da, ja se sjećam jednom prilikom i baš ispred Green Cafe-a, razumeš, u to vreme Green Cafe, da meni kaže Voja, vidi ovaj auto što mi se vrti ovdje okolo, pa onda ja izvlačem čoveka na sred ulici iz auta, razumeš, znači i tako dalje, i Voja je bio konstantno pod presijom, razumeš, znači i on se bavio, Voja je povezan sa tamo nekim za ubistvo Kasteljana, znači to je američki don, razumeš, znači, on je se plašio da se to ne prenese na beogradske ulice, što se nažalost i prenelo. E, znaš, posle Goranog ubistva ide Šijanovo ubistvo na istom tom semaforu 500 metara dole ispod, ista ekipa ga je odradila, razumeš, kao i Gorana na istovetan način, znači na proveren jedan vrlo morbidan način, što sam ja mogao da doživim istu sudbinu. To se zove španska krana, takozvana. Znači, ja, mene Bog pogledao, nekih koliko 8-9 metkova, razumeš, znači ispaljeno u mene, da me nijedan metak nije pogodio. Ja sam doživio isto tu špansku kragnu u jednom, da kažem takom, isceniranom atentatu. Bog me sagledao, Bog me sačuvao. Sam u kolima ili? Sam u kolima. Sa uvažaš da je bio poginob i da je sedao neko. Metak je pogodio, ako me veriš, u onaj naslonjaš za glavu, pa ono se zove, onaj metalni deo što spušta, tu je, pa pogodio je u, da kažem, ja sam bio malo zavaljan unazad, pošto sam malo viši, pogodio je u stub, ovaj, da, sa strane. Nije te ni krzno, ni jedan metak? Ma, ni jedan metak, ja nisam mogu, prošao mi je kroz rukav, razumiješ, znači kroz rukav jakne, prosto mi je bilo nevjerovatno, ja sam požurio, krenuo sam se, vratio u Kaluđericu, onda sam gledao policijski helikopter koji se dovozio tu neki pola sata okolo, simao situaciju. Ja sam bacao na mnogo ozbiljne ljude, da kažem, sumnju i tražio sam i po gradu, pošto taj... Koje se godine taj atentat? To je ujedno, da kažemo, i prvi atentat bio na tebe, tako? Ovdje u Beogradu. Na mene? Bilo mnogo atentata na mene u Beogradu. A koje je to godine taj? To je bila 2008. godina. A reci mi ovo 90-ih to do kraja. Da, bilo je puno tih nekih zbivanja na mene, bilo je puno tih, ja sam pun, da kažem, tih nekih uspomena ožiljaka po sebi. Imao sam jedno vreme, razumiješ, da situacija da nemam nijedne pantolone koje nisu probijene od kuršuma. Međutim, šta ćeš, takav život donosi tako vreme, ali opet Bog čuva hrabre. Reci mi konkretno, opet da kažem, ajde, zvezdarska ekipa, tada dolazi, da kažemo, bio ješ pokojni Šaban, dolazi Šljuka, zatim Voždovac maltene sa ubistvom Gorana, Žuće, svi vi se na neki način, Voždovac nestaje, ali s druge strane malo čas si spomenuo Šijana, tamo imaš Čume, ne znam, Pleć, tad se praviš, Surčinci pravi, da kažemo, jednu ozbiljnu ekipu. Jesu i bili su vrlo ozbiljna ekipa. Neko naselje van grada koje je na neki odao. Sve ih je njih vodio Dragoslav Kosmajac, oni su svi njihove, da kažem, iz njegovih radionice izašli, kao i ovaj zemunski klan, nažalost, iz Dragančeve, ko, da kažem, radionice izašao, što ne smatram ništa pozitivno, ne smatram ih pozitivnim, pogotovo zato što su, za razliku od mene, koji sam, ja sam sarađivao 99. posle rata, razumeš, i neposredno račila, sa tom službom državne bezbednosti. Dobačaji su se vezivali samo za te ratne situacije, za te ratne neka zbivanja. Posle toga mi nikakvu komunikaciju nismo mogli da imamo. Meni oni nisu bili potrebni, ni za šta. Znaš, znači, ja, to što ti rekao, tada, svaka saradnja sa policijom se završavalo, tako, završavalo se vrlo tragično, pošto babi i žabe ne mogu zajedno. Pa jest. A recimo, to je od 98. do ubistva Arkana.
Znači u gradu se totalno, sad da kažemo, menjaju se ti odnosi snaga. Menjali su se ti odnosi snaga, Skole je jednom trenutku zablistao. Da, je Skole, da. Pa je ja sam se šalio da je Skoletova dole u Rakovici kuće, da je u Arkanu ostalo one plave farbe, pa da je on, on je faktički ofarbao svoju vilu dole u Rakovici s istom bojom. Arkan ga je zvao sine. Zamisli kakva je to izdaja. Da, ja sam čuo. Zamisli kakva je. Ja sam tog Gagija, da kažem, Gagija sa Pirkitom što je bio. Ja sam Gagi Nikolić. Gagija Nikolića čuvao kad su Kristijan tamo još neki pokušali jednom prilikom da ga ubiju, razumiješ, znači posle tog Pirkitovog ubistva, razumiješ da sam smatrao njega isto kao našim drugom pripadnikom iste te naše ekipe, pošto smo se mi isto bio na bio sa nama. Razumeš, znači posle toga ja ne mogu da verujem šta on traži u toj celoj situaciji za Arkanovo ubistvo i tako dalje. Da mene to van svake pameti, razumeš, da oni pokušavaju da izvedu Arkana napolje, da mu kao nude neki A8. Smatram da ta priča nije tako baš istinita. Smatram da u to vreme su neki momci iz Sasa se tumovali po istom tom hotelu Intercontinental. Smatram da, kao što znam, da u Tifanu je da bilo tih nekih skrivenih prostorija, razumeš, znači da je mogao dobar strelac da se sakrije, razumeš, pogotovo sa nekom, eto, na primjer, AC-5. Hekler, razumeš, da je strašno precizno oružje, razumeš, da bi ja verovatno za u tih nekih par sekundi do pet mogu trojicu da izupucavam, razumeš, da, a pogotovo tako precizno, da oni pokušavaju da prebace na tog momka, razumeš, znamo kad se radi atentati, da uvek postoje dve, tri ekipe, smatram da su oni tu bili samo tu, se zove kao neki žrtveni jarci, da su to odradili ti momci iz Sasa koji su i tekako uvežbani, da su nepogrešivo pucali, nepogrešivo da pogodili mete. Razumeš, smatram da je neko skriven bio iza šanka ili negde da je taj strelac tako odradio Arkana. Da, jedan Arkan kao nije provalio, razumeš, tamo nekog policajca iz se zove to nebitno. Malo čudno, to je za mene ne malo čudno, nego puno čudno, to ne stoji. Pogotovo da Arkanovo obezbeđenje nije reagovalo. To su momci profesionalci koje ja uglavnom sve znam, koji su prošli ta ratišta i jednostavno to je nemoguće. Nazvim, nemoguće da Arkan nije mogao da oceni situaciju. Svi mi telefoniramo svoje postupke. Znači, ta mimikrija lica meni, ja pratim ljude, ja ne pratim šta oni pričaju, nego pratim njihovo izraz očiju, pratim to šta će oni da mi pokažu sa svojim, kaže, kako izrazom lica, na taj način. Pogotovo to kod jednog Arkana, nema šanse da mu je to prošlo. Da, kao prišunja mu se neko iza leđa, pa tamo piće, pa mu prišli iza leđa, upucao ga, to ne stoji, to nema veze sa vezom. Da li ga je neko drugi uradio, da li je neka druga služba upecana sem tog Sasa, smatram da nije i smatram da su oni to odradili, kao i posle sve atentate što su oni odradili, da, pripisali Raditu Markoviću, koji je napravili debila od Radita Markovića, ja sam ga spretom okolnosti upoznao, veliki pozdrav za njega, veliki pozdrav za Legiju, da su samo ljudi zloupotrebljeni u tim svim tim situacijama. Razumeš, znači pogotovo, eto ja sam spretom okolnosti, pošto sam pročitao mnogo knjiga, saznao kako je ubijena majka Mire Marković, da je bila telegrafiškinja NKVD-a u to vreme, da je radila bukvalno do kraja rata, bukvalno dve nedelje pre završetak rata, da je ona stradala, da su dojavili u to vreme Petru Stamboliću da treba da naprave sa Čekušu, pošto su ju vodili nekom Maricom za Požrev, da je otmu usput, da oni to nisu odradili zbog nekih opet ličnih interesa i da je to neko kao zloupotrebio iz beogradskog podzemlja, da je to neko znao. Smatram da to nije niko znao, ali da su to službe i tekako znali. Da bi opet do Akale Slobodanu Miloševiću, da bi upropasili tu ženu Miru Marković, da bi rekla kako ona zna žena koja naručuje ubistva po Beogradu, je pravila čuda i tako dalje. S petom u kolosi ja sam posle upoznao sve ljude iz te njene partije JUL, i video sam sem te Dragane Kuzmanović da tu nisu neki bili previše kvalitetni kadrovi i taj ko se zove njen pandan, kako beše, Đorđe Kundak, ne pričam da Kundak, razumem, Kundakom ubistvo je nebitno, razumeš, ko je bio pandan tamo, ko je isterivo tamo, razumeš, znači te Julovce, ja sam to isto rešio i tad mi je bio nuđen neki novac, razumeš, da kao da ih prodam, naravno da nikog nisam prodao za ozbiljne pare, su oni nuđene, ne bi prodao čak ni Julovce, nisam mi prodao nikog. Ni Julovce. Julovce nisam prodao. Ti kažeš da znači. Mnogo više novca, ne usporedim mnogo više novca nego ovaj reality, razumeš, znači ovo mi je, sad mi dođe smešno, da li je moguće ja pravim zbog par hiljada evra budalu od sebe, ja kao zovem neke ljude. Pa neću da zovem više nikoga, znaš, ne, strano me ne zanima.
imaju neka punimo im sreće u realitiju. Blokiraćemo ja ih na Face. Da će, nećemo da ih ni blokirati, neka puno sreće i uspeha, razumeš, i ništa više, razumeš. Ja ću da se hvala Bogu vratim onom što najbolje znam, onom što me, da kažem, da život rodio i ono što mi je čovek dao, ne čovek nego otac dao ime kako mi je dao. Znači nije moje da se bavim tamo da se svađam sa ženama po realitiju, moje da se bavim ozbiljnim poslom koji što hvala da će Bog i da kažem sa da podvukao sam crtu sad sa izlaskom mojim iz ove moje devete sezone i da ću nastaviti tamo gde sam stao. Kako se posjećamo se vratiti na to? Reci mi sad kada ću ovako. Arkan, jesi poznavao Arkana ti? Jesam, na jedan specifičan način sam upoznao Arkana, da je Arkan vrlo, da kažem, veliki gospodin ispao prema meni i ta njegova ceca. Ušao sam bio u sukob sa nekim njegovim, da kažem, visokim oficirima i da sam ja izašao kao pobednik iz te cele situacije. Tu sam upoznao Žiku Živca, razumiješ, da, Žika, našu legendu. Da. I Žika mi je do dan danas, ja ga zovem kao drugi otac. E, znaš, bili smo u vrlo jednoj neprijatnoj situaciji da sam ja trebao da budem ubijen, a nisam ubijen zato što ja nisam znao uopšte da ću ja tako da reagujem. Znaš, da mi neko kaže, da bi rekao, pa prosto to je nemoguće. Zar kad bi se vratio u prošlost, rekao, pa to, nemoguće da sam to ja, da sam ja takve stvari napravio, razumeš? Znači, ljudi koji su izvadili to vreme, jedan od tih njegovih visoke izvadio pištolj na mene, ja sam ga nakultirao, razumeš? Kako sam ja to uradio? E, znači, ja se i resećam, ja sam neke to, trojicu, četvoricu prebio kao mačke. Znaš. Si bio ovako Karadžić, kad si bio mlad, si bio trener, si bio jak. Jesam, bio sam u treningu, sam bio, razumeš, znači, međutim, eto, tako je, za mene je to iznenađujuće, za mene je to kao science fiction, prosto kao nemoguće da se to tako, da se to meni desilo, razumeš. I da je Arkan stao na moju stranu, oni su mi davali, ovi svi kao, bit ćeš ubijen za mjesec dana, rekao, baš me briga, jel se izmirite, jel se poubijete, neću da se mešam, niste pitali na koga idete, razumeš, i faktički Arkan me nije osudio. Arkan i Ceca su me podržali, čak neki su tu dobili batine, razumeš, zato što su obrukli gardu. Da, da je on dao blagoslov, verovatno bi bilo, mislim, verovatno ne, bi da, bio, da kažem, bio moćan, verovatno bi bio ubijen, razumeš, međutim, Arkan rekao, vi ne znate na koga si išli, razumeš, znači, njemu je to bilo znači, smešno, u suštini, Arkan smešno, za Arkana tebe, su zezali, razumeš, neki je tu, neka, opet, nažalost, stradali ljudi po nekim beogradskim kazinima, međutim, on je rekao, oni nisu znali na koga su, na koga su krenuli i desilo se to što se desilo, razumeš, poneo sam se iskonski, da kažem, u meni je proradila strana, da kažem, strana tih naših dedova, džedova, da, kako da, god hoćeš, DNK, gen, taj dinarski, i prosto ja kad se pitam da li moguće da sam ja to napravio, znaš, prosto mi je neverovatno. To i meni isto čudi. Šabica, ja, vidi, ta neka dešavanja ostaju samo kao onako scene u glavi, kao neka da, scena, pap, bljesak, pap, da, pap, i to dešavanja idu, razumeš, znači na kraju krajeva ja sam iznabadao neke ljude, sjećam se samo nekom je odletao pištolj, ja trčem, uzmem taj pištolj, trči opet neki drugi čovek, razumeš, ja odlazim na drugu stranu i onda tu neka filmska zbivanja su bila, razumeš, prosto neverovatno, jeste meni bila i razbijena glava, tu bio sam dosta oštećen, ali sam rače izašao iz nemoguće misije, razumeš, kažem ti, Žika Živac mi je posle toga postao kao drugi otac. Svaka, misliš, Žika je ja ga poštim, mangu, cenim, razumeš, on je jednostavno čovek koji je obeležio, isto kao Arkan, razumeš, ovo naše beogradsko podzemlje, čovek koga ja znači, bezuslovno volim, razumeš, i kojim verovatno s razlogom ima razlog da mene poštuje, da me uvažava i tako da. Da, već kad on uvažava, ne treba ništa da se priča o tom. Naravno, da. Naši možda gledaoci, mislim, verovatno znaju svi, Žika Živac je legenda. Ne, a reci mi ovo što se tiče, eto, dok ste vi, da kažem, vi je ekipa Svožaca, dok ste radili te mutne poslove, kombinacije, s druge strane, imali smo na Bombonu koji je dosta bio moćan, dosta dobro kotiran u gradu. Bombonu sam upoznao 91. u Bratislavi sa George Jablanom, veše Ne, Žorž Arblan je držao kazino, bio sa Žoržom Stankovićem. Izvinjam, sa Žorž Stanković i njegov sin su bili i sa Bombonom u nekoj Miva hotelu, tako beše bio na ulazu u Bratislavu. Bombona je legenda od čoveka. Razumem, žao mi je što je završio pa, kako je završio. Da je bio veliki gospodin, da. U svakom superlativu u odnosu na njega. Žorž Stanković je izgubio glavu boksa, zbog njegovog sina. Njegov sin postao ga je kod prijatelja u Australiju i onda je napravio čudo tamo što je napravio, što opet čudo se preselilo u Beograd ovde i onda nastradao je zbog budalaština svog sina. Nekad, ponekad, imati pare, ne znači kako se zove, učiniti dobro svom detetu, dati mu novac. Trebao je da ga bije ako vola u kupusu, razumem, bio bi živ. Žordi je krenuo prvi sa, kako se zove, sa tim poker aparatima, da proizvodi te poker aparate. Ozbiljne pare su bile u pitanju, imao je previše i, nažalost, sin ga je ubio. Znači, nekoga je sin ga je ubio, svojim budilaštinom, svojim glupošću. A reci mi, jesi znao Vanju Bokanak?
Kako? Vanju Bokana sam samo posredno znao za one Arkanove plade drugova, razumiješ? Znači, znao sam za to njegovo, znao sam da je tamo po Grčkoj bio, već šta da, je bio. Da, on je bio kralj tamo, da, jeste, razumiješ? Time, da, da. Da. Tako da, šta da kažem, ti Arkani imao i te kako, da kažem, mnogo dobrih prijatelja oko sebe. Sa Copetom sam u dobrim odnosima bio. Cope je legendar, znači jedna naša, razumiješ, izuzetno ga poštujem. Taj Tiffany u kojoj smo mi izlazili, on je držao u to vreme. A na neki način mi smo zbog Giške bili u nekim konfrontacijama sa Željkom, ali tu nikakvih problema nije bilo. Znači, Cope, čovjek, ja se sjećam u to vreme koji dva pištolja nosio, razumiješ, jedan za nogavicom, a drugi za pojasom, jedna legenda i ostao legenda. Sreli smo se jednom prilikom poslije toga u njegovoj, da kažem, toj vili na Dedinju, gde čovek koji ima 60 godina, koji ima devojku koja je 30 godina mlađa njega i stvarno se poneo i ponašao samo kako doliku jednom pravom gospodinu kao što je Cope. Kako, znači, Arkan imao prave prijatelje u sebi. Da, imao pravu ekipu, da kažem, opet da. Bombona, Vanja, ja, Bokan. Ja Arkana samo u superlativu i samo mogu da ga cenim. Za ta neka zbivanja ratna ne mogu da pričam zato što nisam učestvovao sa njim. Učestvovao moj pokojni komšija na Velebitu, izgubio glavu, da kada je izgubio i Kaljavi, znači dosta tih nekih momaka je stradalo u jednom tom prilikom, razumeš, tako da, šta da kažem. Da, Kaljavi, oni su išli, tako je vreme, oni su stalno vozili, znači, išao Arkan, taj je moj rođak, da ga ne spominjem. Sad zvao sam ga u emisiju, međutim neće da dođe, Šuca i Kaljavi. Oni su bili, da kažemo, taj Šuce, Šuca je nas rado bez veze to tamo. Da, Šuca je, da, za njega svi kažu da, da je bio baš bio legenda, razumiješ, tu su voji bacali neke koske, znaš, znači. Da, tu se svašta sad pravili su mu priče, pričalo, opet da. I ko je pravio priče? Pa pravili su isti ti koji me pominjaju, koji su završili za ljubu. Kako od vas nikog od tih da kažu Mango, pa kako nisu ukapirali? Ja sam gledao sa mogaš. Nažalost, jesu i svi su to znali da je to tako, ali neki ljudi su kao senke nevidljivi bili. Znaš, nevidljivi i jednostavno prosto je nevjerojatno bilo doći do njih i jednostavno nisi mogao, nisu bili, kako se fizički nisu mogli, nisi mogao da dođeš, nema ih, oni su, ne kriju se jednostavno, ne da. Kriju se, nego nisu se krili, nego živjeli su neke svoje živote, imaju novac, pa zašto da budu teritorijalno vezani samo za grad Beograd? Naravno, da, dobro, to su da kažemo bili, da kažemo, svetski mangupi. Jesu. A recimo, eto, malo što smo omenili, da kažemo, sve te ljude koji su obeležili, s jedne strane, da kažemo, imamo sad Surčinski klan i ubistvo Markana, dešava se totalno nešto drugo, dolazi do rasturanja, imamo novu beogradsku ekipu, njih smo zaboravili, Bata Tarlaje, pokojni, žao mi je, Pera Milošević, žao mi je svih njih, razumeš, znači, njega niko ne spominja, to ne Pera Milošević, znao ti Pera Milošević? Kako ne, kako ne. Ja malo retko koji po ovim emisijama, po medijima, on je baš bio izuzetno hrabar. Da li beš on eksplozivom digli tu vazduh, čini mi se da jeste, razumeš, posle, da su došli da isti taj što je njemu pravio i meni, bio tri puta su mi lepili taj eksploziv od 5 kila pod auto, razumeš, međutim, da šasija tom bila je takva da je imala dosta aluminija u sebi, pa taj eksploziv je otpadao. Je, znaš, znači, strašno je brutalno ubijen. Sećam se nekih momaka što smo mi pričali kad je doveden u urgentni centar da je bio u svesnom stanju i kako se ponio. Ja sam bio pričao da je bacio inspektora sa splava, da ga je bacio baš Pera Milošević, ali niko njega ne smo, on je baš bio ovako izuzetno hrabar, retko koga pominje. Pa ekipa oko Skoleta, ta ekipa oko Skolete bila da kažem puna preozbiljnih ljudi. Znači, Skole nije tek tako. Ko je tu sad bio sve ove ekipi toj, da kažemo, Skoletovi? Pa na neki način su bili i Bata Trlaja i Gagi je bio blizak s njima. Znaš, znači bilo je tu, ne bih sad da ih jednostavno ne bih sad. Uglavnom su većina, Štuka je bio priča za sebe. Oni su zvezdarska ekipa. Oni su bili tu, ko se zove, imali su jedno vreme su bili top. Razumiješ, znači, nažalost, moji Voždovčani su se izbrukali sa onim njegovim dolaskom ispred stana, tamo ispred zgrade, ispred kolaka, bežmo da pičkurina ne pripuca, razumiješ, znači, to je za mene retorički totalan promašaj, razumiješ, znači, ili su možda rekli ono što su htjeli da kažu, razumiješ, znači, Luka nije bio momak za podcenjivanje, žao mi ga što je izgubio glavu kako je izgubio, razumiješ, znači, opet, pretpostavljam, pomenuo sam ta četiri momka sa tim kapuljačama u tom BMW-u, i na taj način, nema veze, razumiješ, znači, Nemunci su ga ubili, kako su ga ubili, taj Audi koji je seo smrt po Beogradu, razumiješ, znači te neke, sećam se neke te priče, ne znam da li je tačno poslije njegovog ubistva da su tom nekom trebali da dotrije neki motor koji on tražio kao za to ubistvo, razumiješ, da su mu doveli neke devojke i da on nije bio zadovoljan s tom celom situacijom, da je izvadio pištolj i da to reagovao vrlo brutalno, razumiješ, i tako da, šta da kažem, ljudi kad polude, kad osjeti tu krv i kad osjeti tu moć, totalno se nekonvencionalno ponašaju. Za opet razliku od nekih nas koji smo ostali u tim nekim ljudskim standardima i gde smo, da kažem, na našu radost, prizemni, normalni, obični, da.
Eto, a reci mi konkretno, eto, Arkan je ubijen 2000. godine. Da. 2001. godine, da kažem, ja mislim sad zaboravio sam, bilo najviše NN ubistva, tad sam ja to pratio, tako da li bio sam klijenac. Mislim, najviše bilo ubistva u Beogradu. Šta se dešava? Dolazi, da kažemo, neka nova ekipa, dolazi neka ekipa koja je uopšte ne iz Beograda i oni na neki način uzimaju primat u gradu do 2003. godine dok se ne ubije premijer. Sećam se tih ubistava kod studentskog, tamo studentskog grada u Beogradu, ubijen je narkodiler, sećam se, znači tamo iza njega ubijen je taj narkodiler, ubijen je Šoder, neki, Šoder, da. Da, Šoder i onda je to tako su oni krenuli na jednostavno čiste svoje čiste grad, tržište, da. Tržište za taj opijat heroin, znači koji su oni plasirali naravno sa te teritorije koje mi znamo, koja proizvodi heroin i Strnovce i tako dalje i tako dalje, kuda ide ta cela situacija. Da, se tada dešava situacija, dolazi Zarubica, konkretno tamo u Staroj Pazovi. Zarubica, sa njegovim bratom sam fabrika, dobar, da, razumeš, da pravili su taj neki metanfetamin koji mi znamo kao efedrin, razumeš, ili taj ko se zove taj tu substancu koja da, opet ništa možda mogu bude bez države, tu to je meni naš. I bili su svi povezani naravno, da, svi, da, dok im nije ideja za, kako se kaže, zadahtala za vratom, sarađivali su mnogo dobro i mnogo su dobro radili. Međutim, kad im je ideja rekla da su preterali sa tim da kažem metanfetaminom proizvodnjom, oni su pohapšeni svi. Oni su stvari da uđu na zapadno tržište, to sad. I jesu, ušli su jako, međutim previše su ušli i to crno prestalo zasmetalo im to crno prestalo, nisu dobili talove svoje i naravno razumeš da su odreagovali kako su odreagovali. Naravno, to je to naše podzemlje je uzelo primat u, da kažem, to je iz Južne Amerike, tom transportu te droge kokain i tu su se neke stvari dešavale da je nebitno, nećemo sada pričamo o tome. Dobro, to su da, živi to ljudi, nek su živi, zdravi i puno sreće, želimo puno uspeha. Da, ali to je u suštini, da kažemo, tad, u tom vremenskom periodu, za vreme žutih, za vreme deset, ja sam izgubio neke prijatelje koji su se družili sa mnom, izgubio sam neke momke iz Jesova koji su tamo ubijeni u Venecueli, posle toga sam izgubio jednog velikog prijatelja Jugoslava i takozvanog Jugu harmonikaša. Ja, opet neki moji prijatelji su otišli trbuhom za kruhom po toj Južnoj Americi. Sećam se, razumeš, znači vezano za ta ubistva u Zagrebu, tamo sam izgubio druga, ostao je bez glave, mučili cvele. Da, da, da. Tako da, šta da kažem, razumiješ, znači odvratne stvari. Sad, eto tako, ajde ja i ti da tebe prenasankamo, ajde Vuče da te vozimo, ne znam da idemo da se da, provedemo, a pijemo kafu i kao junački da te ubijemo. Da. Znači, to su odvratne stvari, razumiješ, to mogu samo da rade nisko budžetni ljudi, odvratni ljudi. Ništa tu nema ni hrabro, ni junačke, razumiješ. Da, naravno, to su pa, za da, mene, redko, znači, ništa roba ljudi, znaš. A reci mi ne uglavnom, zašto sam ja živ, zbog čega šetam u ulicom. Zato uvek da nemoj da ljudi misle da li postoje ili ne postoje, i te kako postoje ta produkcija koja je iznad nas, koja te kako dobro seče i te kako zna da vodi ovaj reality zvani život i tu greške nema nikakve. Znaš, znači ta karma nemezis seče, brutalno seče. A reci mi i moramo da ostanemo uvek u standardu, razumeš, znači tvoje energije, svoje sreće. Kada padnemo iz jedne i s druge strane, to ne valja. I to vodi no, dobro, ti si generalno, da kažemo, pravno formalno, se dosta sećimo si dosta atentate. Jesam i preživeo sam, zato što ja isto nisam ubio, ja sam mogao da ubijem mnogo ljudi, nisam ih ubio. Da, e, znaš, to, ostavio sam i živer i kad sam pucao, ja sam gledao da ih ne ubijem. E, znaš. To kad kažu, kaže ko se mača lati, od njega je gino. Pa, samo jednu stvar, ti kažem, to je najmanji problem. Umirao sam i to ništa nije strašno umreti, razumeš? Znači, vraćamo se opet u taj centar iz koga se emitujemo. A najveći greh što nam je, da kažem, i sugerisao taj naš Boži izaslanik Isus Hristo, najveći greh je biti kukavica. I biti loš, i biti pička, razumeš? Ništa gore od toga nema, ne postoji. Znači, ništa gore, budi ne znam kakav god, da nemoj da budeš, razumeš, liga, nemoj da budeš, imaj stav. Makar bio ne znam koliko puta pogrešan, imaj stav i budi negativac, ali imaj stav. Da, da, stav je najbitnija stvar. Nemoj da te lome kako vetar duva, da se prodaješ da sitan keš i da misliš da ćeš imati neku sreću, nema nikakve sreće. Dobro, Karadžić, da je ta tvoja, da kažemo, tvrdoglava glava te dosta koštala u životu i kroz razne... Koštala ne znam... me, ali mi je donala puno sreće i radosti. Donala da, mi vidiš, moju da, Magdalenu. Da. Da kažem, ja sam čovjek koji je na neki način ostvaren. Imam to sve što sam želeo. Imam mnogo tih saplitanja od strane tih nekih loših ljudi. A bi nešto ljudi sad menio u svom životu? Na ne, ništa ne bi promenio. Znaš kako, da, ništa nemoći, ne bi promenio. Bio do... Meni neki kažu, jao, pa ti si, znaš, mogao sam što šta da sam želao, ja bih verovatno i to da, i mogao. Da, da, ja nisam želao. Znači, ono što sam želao, to ja i radim. Ono što želim, to i radim. Za mene je doslednost i prema mrtvima i prema živima najjača stvar u životu. Kako ne, da, dok god imamo tu priču i sreće će nas pratiti. Mi nismo nikada bili, da kažem, u bolnici, nikada nismo bili perverznjaci, nikad se nismo bavili ti
tim nekim niskim strastima, zato nas je dosta živo čuvao, moji drugovi bi bili većina živi da su malo obratili pažnju da novac nije taj s kojima može sve da se kupi. Žao mi je, da kažem, tog Gorana, mnogo sam izgubio njegovom smrću, pa pre toga mnogo više mi je žao Giške. Giške, razumeš, znači jedna legenda, jedan čovjek koji je mogao samo prosperitet i veliku budućnost ove Srbije donese s njegovim poznanstvima, sa njegovim svjetskim tim, razumeš, znači mogućnostima. Čovjek je mnogo više mogao da doprinese ovoj Srbiji nego većina ovih prodanih duša od 5. oktobra na ovamo. A reci mi ovaj... Spominjao se Sišu Amsterdam, da li si možda upoznao Jocu. Čuvenog, ne Jocu, nego Duju Bećira, sa Jocom je bio ovaj Miloš, su bili najbolji drugi. Jocu sam upoznao, Duju nisam, Duja je ubijen pre toga. Da, ubijen snajpera, mnogo pre toga, razumiješ, na jedan isto, razumiješ, pokvaren način. I taj momak isto ubijen u Budvi, razumiješ, posle isto na takav način i snajperske puške, razumiješ, tako šta da kažem. Da, Duja je bio, oni da. Su moji stricni, oni su išli zajedno, koklinci, ja sam šaniranje tamo u dobrim Latinu, odnosima da. Sa Jocom Amsterdamu. A kako ti mišljamo? Tražio sam ga jednom prilikom napolju dok je on bio tamo u Tolstojevo, onoj vili Mira, da se vidimo. Posle toga smo se sreli u Zabeli. Iskreno da kažem, Joc Samcaran je preozbiljan čovjek. No, on je baš, ja sam bio kao klinac, bio sam u Bugarskoj, tad, ne znam koja je to godina, bilo da je 2002. Ja tad više klinac. Mi smo tad izlazili tad, ja tad imam šest, ja sam 15 godina počinio preko sam. Za većinu tih ljudi iz službe on je, opet kažem, preozbiljan čovjek. Da, on je baš i tada, baš se desilo neko, ne znam, tada da je neko on je Duje osvetio koliko sam ja u potpunosti, tako da. Da, Duje je baš bio, da, inače Duje s mojim pokojnim stricom baš su bili dobri su preko i tako, mislim, da, Joce dolaze tamo kod pokojnog Lalike. Prosevali su mnogi na Jocu, znaš ti neki, mnogi koji su izgubili glave. Da, on je onako... Znači, ozbiljne plaćene ubice koji su ubili mnogo, mnogo ozbiljne ljude u Beogradu su izgubili glave na pomeni od Samsadama. Da, naravno. Ali da. On je čovjek koji je kao, kao gospodin na oči, baš ima onako, pa, ja sad ne znam... Šta da kažem, razumiješ, imao je tu životnu karmu, razumiješ, znači i oce onako čovjek sa osmehom na licu, razumiješ, čovjek dobrica. Da, veliki je, gospodin. On je dobar čovjek, razumiješ, generalno dobar čovjek, međutim da ne treba ljudi da čačkaju po toj, da izazivaju, da traže đavola. Kao što je Voja bio dobar čovjek. Ne tražite đavola. Voja čovjek koji bi ti sve dao. Da, ali obično kažu ljudi, kažu s tim velikim ljudima, mangupima, nikad nemaš problem, ti ne možeš, sad imaš problem s Arkanom, s nekim tako, uvijek imaš da kažemo, neće kažem, sa nekim nisko budžetnim, da, se izrazim. Da. Sad mi reci konkretno, to 2003. godine, Zemunski klan, znamo kako završavaju Dušan Spasović, Mile Luković, Legija, ovaj Mile Luković, kum, dešava se, šta se sad, tada da kažemo, dešava tu još ti uvijek u podzemu, šta se dešava 2003. Da, sve se menja, za tih nekoliko deseta godina se izmenio. Sa pokojnim Borisom sam imao neku priču, razumiješ, znači da kako je Boris završio, kako je završio, tragično je to da neki ubijen, su tamo, neki od njega su tražili, bili nešto, razumiješ, znači, međutim, Boris je... A kako se Boris izgubio u toj cijeloj situaciji je znao, kad su svi u drugovi bili znao ubijeni? Znao je ko sam ja, kakav sam ja, razumiješ, i tako dalje, i tako dalje. Žao mi ga je što su iskoristili te njegove emocije zbog toga, zato što je on voleo tu Vesnu, pa je voleo još neku Vesnu, što su došle do izražaja, razumiješ, znači, te proklete žene mogu haos da nam naprave u životu. I ta preterena naša odanost i ta preterena na neki način zaljubljenost, znači ta neke žene su napravile haos i napravili su i Borisu. Znači kokain je sredstvo koje otvara emocije, koje izaziva emocije i ona dečko mu je dono tu odvratnu žutu robu da se kao spusti, da se skine. Međutim, Boris je, ja pretpostavljam da je poželio da se ubije. On je praktički... Kada su ono po koje? Koje to godine bilo? Možda 2000... Da li je 2002. treća, tako da. Moj otac, pa Čika Stamen, pa Boris. A reci mi je to on konkretno, on je da kažem da. Bio u toj prvoj ekipi, bio sa Giškom, sa Dadiljom, Vuja, taj... Boris je jednostavno razočarao se, ne, nije ostao sam, tu sam ja bio uz njega, ne bi moglo da mu se desi, razumeš li, i tekako bi mi izgurali tu priču da je on to želao, da je hteo, njega su samo povukle emocije zbog tih žena u trenutku, znači slabosti, a ta slabost je upravo uzimanje tih opijata, znači koje su izazvale neke buru nekih emocija u njegovom životu i da se vratio on u svoje neke prošlosti i tako dalje i tako dalje. Što sam ja, da kažem, prežvakao i rekao, baš ovoj moje, što ja zovem sunce, mene više ništa ne može da razočara. Razočarali ste me, pa nema više gde. Da mi kažu, ne znam šta da si radila, ja bih rekao, važi, super, baš mi je drago, razumiješ, super. Da te podržim u još nekim radnjama, svaka ti čast, razumiješ. A recimo tako da se dešava, na primjer, ubistva konkretno u podzivu zbog nekih devojaka, tako su ne, žene? Većina ubistava su bila ili zbog devojaka, ili zbog nekorektnosti posla. Da. A kako je bio neko da kažeš ti u celom podzivu, ajde kažemo, od 85. od 90. do danas,
da je bio pametan da se povuku, da uzu novac, sad ti verovatno si pravi mnogo para. Kako nije, došla... kako nije, dosta, aha, je tih ljudi, da... dosta tih ljudi je i tekako živo u ozbiljnim biznisima su dan danas. Da suši da kažemo generalno legalne poslove, da ne jest, moraju... Ali opet i tu je i sreća i ta karma nemezis, znači možda i sreća naših roditelja, možda i sreća naših nekih predaka je ta koja je zasluga zbog toga što smo mi živi danas. Ja nisam, ne mogu da kažem, ja sam imao mnogo para u životu, međutim ja sam ih i trošio. Jednostavno, meni, moj neki moto u životu, imam decu pa se ta, nek se ta deca bore za sebe, ostavio sam im neke betone pa neka ako će nek rade, ako će neke sređuju, razumiješ, imaju dosta toga, pa ako znaju nek napravit će, ako ne znaju, opet baš me briga, izborit će se kako će se izboriti. Imam tu malu Magdalenu u kojoj vidim veliki ozbiljan potencijal i nadam se da će to dete pokazati i nastaviti neke te moje tradicije. A ovaj, eto, ti si, da kažem, čovjek, znao si mnogi ljude i tako dalje. Sada bi se vratio u Crnu Goru, tamo si držao, da kažem, u diskoteku koja se zvala Stara Crna Gora, ali tako? Jeste. I eto, ja to nisam znao, eto, bio sam u Crnoj Gori s nekim ljudima. I tako da svi te na neki način te tamo poštuju, opet kažem, neću ja sad pričam ovo, mislim, ne pričam o realitiju, pričam o ovim ozbiljnim ljudima. I ja i te kako poštujem. Kako si ti tamo, na primjer, konkretno uklopio? Kada, koje ja to godine je bilo, kad si držao? Ja sam imao crnogorsko državljanstvo, upravo tada kad sam pomenuo da nam je Goran, svi su imali crnogorske dozvole za pištolj, sve mene. Znači, ja sam se tada prijavio, to je davna neka godina bila, 90. ja mislim, treća, kod Krstine sestre sam bio prijavljen u Podgorici da bi dobio pištolj podgorički, razumeš, znači da bi imao dozvolu za pištolj, pošto nas interventna konstantno, da kažem, vijala, ja sam ko zna koliko puta bio hapšen za to oružje i imao sam sreću da je taj moj predmet bio u kontinuitetu kod jednog studije Bačovića, čuveno jedno crnogorsko prezime Bačović i skoro sam našao nekog vojvodu Bačovića, razumiješ, jel, sam se setio gospodina advokata i postio sam tamo neki na Facebooku profilu, ja sam tu neku pesmu čuvenog Vojvode Bačevića, znači liče ljudi, neverovatno koliko liče jedan na drugoga i da je to čovjek je našto ostalo traga, da sam ja uglavnom bio kažnjavan onako da kažem vrlo malo i da sam prolazio kroz, da kažem, dosta dobro u tim sudskim postupkama, većina tih sudskih postupaka mi je zastaralo. I šta se desilo da Goran nije bio saglasan da ja imam dozvolu da pištolj, ne znam zbog čega se on plaši od mene, verovatno me smatrao da sam ozbiljan i da se da može mogu, to da može te drži pod kontrolom. Da, možda na taj način, i onda sam se prijavio u Crnu Goru koja je to bila godina 2006. godine i znači ja sam sve vrijeme bio prijavljen u Crnu Goru 2006. mi se desila ta situacija da sam trebao da ležem nekih 6 mjeseci koje nisam htio da ležem, otišao sam tamo kod jednog pokojnog mog prijatelja Raše Savovića i tako spletom okolnosti smo ušli u neku priču, pa pošto nisam htio da živim od pomoći prijatelja, ja sam otvorio taj klub, krenuli smo da radimo. Gde ste na primjer, gde u Kotoru, ti to je, to je, kako se zove, u Budvi. U Budvi, da, to se zvao, kako se zvao diskoteka? Stara Crna Gora. Stara Crna Gora. Da, da. Znači, lepo to je bilo koje, 2006. godine? 2006. Lepo smo radili, bilo to sve super, razumiješ, međutim i taj moj mučeni prijatelj, ja sam uhapšen i izgubio glavu, tragično, razumiješ, znači, ali opet... On isto ubijen, ali tako? Da, nažalost, moramo da vodimo računa o svojim postupcima. To što ja ti kažem, ja i kad sam upucao, ja sam gledao da ne ubijem ljudi, da ih upucam, da ih ranim bez veze, razumiješ, znači, što jeftinije da prođu u tom nekom segmentu ponekad. I, znači, kao da li možeš, da uvek možeš, sekunda, znaš koliko traje kad se puca sekunda, koliko god hoćeš. Da, upravo si. Da. Sad, recimo... Tako da moramo da vodimo računa o svojim postupcima, moramo, ne može tek tako, omaklo nam se, bili smo pijani, pa ja sam mnogo puta bio pijan, pa mi se nije omaklo. Znaš, mnogo puta sam povukao ručnu, pa nisam odradio na svoju sramotu, nisam odradio neke stvari, da bi odreagao u nekim ranijim segmentima na jedan, nisam odreagao upravo da ne bih proizveo to neko zlo. E, znači, zlo donosi uvek zlo. E, reci mi sad konkretno, ti čovjek, da kažemo, koji si prošao sve i svašta, eto, tri zvorna si u podzemu i tako dalje, i sad, eto, valjda čovjek kad je zreli, kako sad to gledaš, naprijed sad to 2010. 15. vratu, si imao neke probleme, sad ne ulazim u to 20. sad i zadnjih godina, jer ti si takav čovjek, da kažemo, živi trofej, ljudi hoće na neki način da se dokažu, aha, dođe neki klinac, šta kaže, hoće i tako imao, dalje. Imao, jesam probleme, ali opet ta neka moja iskustva, nekako, ta neka moja iskustva, ja nisam htio da ubijem ljude zbog toga što su mi zapalili auto, znao sam, razumeš, ko mi zapali auto, znaš šta, to su opet smešne, niskobudetne stvari. A možda bi to, a šta bi radio da, nisam hteo zato što opet neka iskustva nekih mojih prijatelja, nekih bliskih prijatelja, vidim kako to se otvara. Evo situacija gde su bacili mom bratu, razumeš, onaj 200 grama sapun pod noge i gde on šutno ugasio sapun. Znači da sam ja napravio ubistvo, verovatno bi on bio ubijen. E, znaš, znači to otvara, jedno drugo vuče, ta, neverovatno kako taj život seče.
E, znaš, da, mi na neki način možda i prizivamo neke događaje, na taj način što ćemo da u mislima, ih, kako se kaže, kako da ih zamislimo misli, i onda to je život ide u tom pravcu da nam se takve stvari desi. Jednostavno, ja sam na svoju sramotu neke stvari nisam odradio i smatram da je to ispravno što ih nisam odradio. Da, što nisam, pa pustio sam je kao oni žive, razumeš, tvoje te neke živote, ja, meni nije problem da se vozim i tramvajem autobusa, mislim ja na ide, nisam neke starete, da će me neko vidjeti autobusu. Hvala Bogu, razumeš, znači ja sam borac i opet imaću, ja, imao sam, imaću ponovno. Onaj ko imao, imaću uvek. Tako je, a reci mi, obzirom da te Kristijan mnogo puta u Zadruzi te spominje, kakav je on bio, da kažem, u njega su ljudi dosta lako bio jak i tako, ljudi sad pričaju svašta, govorim. Sjetiću se nekih događaja, razumiješ, upravo oko tog bekstva Kristijanog iz petog osnovnog suda, gde je cijela ta moja voždovačka ekipa njemu pomogla, gde je on polomio nogu, ne znam zašto je skočio sa onog, kako se kaže, onog trema, treba, tamo da. Gde je visok 5-6 metara taj trem i hvala Bogu da je ostao živ, da je samo polomio petu. Samo u tom trenutku mogu je onako ladno 5 metara potrči pa da se da sađe. Tad su ga sačekali Bata Trlaja, Gagi, ne znam ko je to sve već bio sa njima. To i Mija i Žuća su tad bili tu. Goran je to aminovao da se to tako uradi. Kako je ono otišao, kako sam posveđao brže bolje sa njima, kako je brže bolje prešao kod Jusinih, pa je posle otišao kod Arkana u Erdut. Ja se sjećam da sam bio kod Rajka Mešića, baš upravo u Pazovi, i da je isto jedan moj rođak koji je držao tamo kazina, Ratko Debeli. Kako ne znaš, da je Ratko Debeli i mi je omogućio neki, ja mislim da je Ratko Debeli dao onog žutog a nije A6, nego to je Audi 2.8 bio u to vreme, kao i Goran što je vozio, razumiješ? Da, dobro, Ratko Debeli, svi su dolazi koji u to vreme faca, to je bio Audi kao nov, razumiješ, znači je vrlo ekstravagantan. Tad je bio neki golub mučeni, razumiješ, tad se on družio, da se on družio sa Mastifom, razumiješ, sa Mastifom. I ja znam da su oni mnogo dobro prošli, da su uzeli neke ozbiljne pare, neki 700.000 maraka tada u Pazovi. Znači, Kristijanu nije nedostajalo par. Da, on je živio tamo preko puta. Međutim, ja se sjećam jednom prilikom da ja dolazim u Luvi gde kaže mi je Žuća nešto da su ušli u neku svađu sa njim, nešto na pumpi nekoj, da tu bilo odmah iza, da neko potezanje pištolja bilo. I u momentu, razumeš, oni meni kažu da hoće Kristijan da nešto da utrči u Luv, razumeš, da mi smo njega tu sačekivali da on dođe i on naravno da nije došao. I šta se desilo posle? Desilo se da ja se sjećam jedno veče da ja idem do Freske, do kafea Freske da sam odlazio, i da meni kažu tamo ljudi da se krste, pa kaže ti si živ. Ja kažem što ne bi bio živ, o čemu je reč, razumeš? A kaže Kristijan ispričao tamo kod Juse da su te ubili, da su te izrešili, da su bacili bombu na tebe, razumeš? I tako onda me zove Ugar, kao je isto s nevericom, pa kaže ti si živ, pa ja kažem što, o čemu je reč? Da, vidi, ja Kristijana mnogo volim, on je naš brat, razumeš? Znači takav je kakav jeste, žao mi ga je što je odrobio toliko koliko je odrobio, totalno bez veze je odrobio, majka njegova mučena ušla u konfrontaciju, totalno bez veze, majka mu je bila top žena, otac mu je pokojnik Kića bio čovjek na mestu, razumeš, opet žao mi je što je mučenik, što se potresao, što je završio život na taj način kako je želim mu puno sreći i uspeha. Jer, znaš, i mi jesmo imali neku tuču to u osnovnoj školi, razumeš, da je on se meni izvukao iz jakne, znaš, ja sam njega bio savio, udarao sam ga kolen, izvukao mi se iz jakne i on me udario jednom nešto ko se zove u glavu, razumeš, i sjećam se da je tu tuča stala. Deca smo bili, a to nas je Kić njegov otac nagovorio da proveravamo snagu. Dobro, on isto visok, koliko ja njega... Ja se nisam hvalio ni da je to neko bio jači, da je to neko bio slabiji. Bili smo klinci, bili smo suvi, da to nije ovaj Kristijan nabiluvan i sad iz ovog nekog perioda, razumeš, koji se obučio među vremenu u toj takmičio se u tim nekim boračkim veštinama. I tako da jeste, izuzetno je spreman, nema tu nikakvog podcenjivanja. Sreli smo se skoro, da kažem, pre njegovog ulaska u ovaj reality, u Kaluđerici, da je on bio sa mnogo tih nekih njegovih drugara, Bog zna kako smo se ispozdravljali, samo mu želim puno sreće i uspeha. Ništa da, on ime i totalno sam, ja ga znam kao dete. Ja ne mogu ništa da mu zamerim, ništa da Mastif mučeni na stradu, ne znam da li je on živ, ne znam. On je sad u Beču, on je ležao za neko ubistvo, 15 godina. Znam da je robio 15-20 godina, nešto totalno neko ubistvo, neki bračnog para, razumeš, nešto strašno. Ja se sjećam njega, Kristijana, što on je slika sa motora, razumeš, kad je Mastif vozio. Davno su taj mučeni golub izgubio glavu, isto što sam napomenuo malo pre. Ja se sjećam, meni je bilo smešno, ja se vraćam iz Pazove kod Borisa,
kod Borisa u to vreme dolazi prvo Boga, posle to dolazi Bojan. Razumeš? I ja sam, meni su bili dosadne te njihove bele večeri, razumeš, totalno. Ja odlazim kući, imao sam neka dva kućeta, razumeš, ja se sjećam Dastika i neka njena čerka Crna, razumeš, i oni su uvek meni ti kućići dočekivali, ali ne znam zbog čega je utrio, Kristijan je dao izjavu da će pobiti 50 ljudi u Beogradu, između ostalog bili su i Bojan i ta ekipa na spisku, razumeš, i ti kućići su meni čekali, oni su protrčali za kuće, razumeš, kada badaba, kako kućiće trče u paru, i da je Bojan rekao, evo, dola, opkuljavaju nas, gotovo je, razumeš, Karađeđa je izašao, namestio nas, razumeš, ja znam da Boris hvata u to Thompson i tada u to vreme, da kreće pucnjava, razumeš, kreće Boris da šara kroz prozor, razumeš, znači, ima imaginarne neprijatelje, tu kreće opšta frka, da je, čika Stamen je bio živ, čika Stamen, dok ja ne znam kakve garancije su tu bile potrebne da Bojan izađe iz Borisove kuće, da su oni bili 100% ubeđeni da sam ih ja namislio Kristijan, da će oni tu biti ubijeni, znaš. Tako je iz ničega, od pošalice do ozbiljnih stvari. Znači, sjećam se još jedna situacija, da kažem, bilo vrlo, prodavan je neki snajper bio, ja mislim, snajper je neki bio prodavan, upravo ovakav, takav kao što je Đinđić ubijen iz njega. To je baš onako izuzetno dobra puška bila i ja sam bio zainteresovan da ga kupim. I sjećam se da sam bio kući, oni imao sam novac, razumiješ, oni nisu znali da sam kupio tu pušku jer nisam. Uglavnom, ja dolazim dok se zove do Luva, sad čekuje me Žuća, Žuća umire od smeha. Kaže, evo, da telefon sklinisam sa Borisom, izvršen je upravo atentat na njega. E, znaš, znači, tu mu je kuca, njegov zet što mu je ženio Borisovu ženu, razumiješ, opšta frka je tamo, oni smatraju da si ti pucao iz najpretke puške da ih ubiješ, znaš. Ja pitam da li ima ranjenih, prvo pitanje, znaš, ko je ranjen, da nije neko upucan. I kad sam saznao da su njih dvojica opet imali bele trenutke, razumeš, ja sam se setio doslovce odmah šta je, tu neke moje komšinice su imali su svadbu, kao na svakoj svadbi pucano je bilo u vazduh. Ja nisam kupio taj snajper, kupio ga je neko drugi, nebitno, razumeš, znači ne ulazim u tu priču. I bilo prevelika puška za moj ukus od tada u to vreme, predugačka, razumeš. I šta se desilo? Umro sam od smeha. Nisi bio u tim belim noćima. Ima tim velim kombinacijama. Pa vidi, ne na taj način, to je za mene bilo totalno bez veze, razumeš, znači to je alo, smešno, razumeš, da sad mi nešto da tu kao zabavljamo se pa se tripujemo, izvirujemo kroz prozor da nas neko čeka, sačekuje i tako. Nisam imao te tripove nikada. A kako si imao, da kažemo, jesi znao Dug Lajinovića, Novi Sad, jeste više tamo u Beogradu, Novi Sad, znao sam ga kao njegovog prijatelja, upoznao sam ovom braću, da kažem, u međuvremenu nekim drugim nekim biznisima, žao mi ga to što mu se desilo, međutim, greška je velika što su se družili sa tim zemunskim klanom, trebali su da znaju, razumiješ, znači ono kao naše poučne priče zmija u nedrima i tako dalje, znači imamo te neke iz tih basni upustva, razumiješ, Opačića mi je žao, razumiješ, znači isto i oni isto nastradu iz iste te priče, razumiješ, znači tako da šta da kažem, i Novi Sad je opečen poprično jako od istih ljudi. Da, jer Novi Sad je opet važno, da kažemo, za grad kulture, Austro-Ugarska kultura. Onda i Čanda završio kako je završio, razumiješ tako. I Čanda završio isto, vraćali su se sa sahrane, da, i na toj krivini, ta krivina je vrlo nezgodna. Ja sam uvijek izbjegavao, uvijek sam išao onim tamo malo napred, pa onda na levo, pa da kažem uzbrdo na autoput, znao sam tu da epilog te krivine, da je traumatičan. Žao mi je, ja sjećam se one izjave kada je ušao, moj dečko je živ, razumiješ, znači kao da je isprozivala da bude ubijen. Razumeš, to je malo čudno. Nije malo čudno, nego nažalost moramo da vodimo računa reči, projektuju određene radnje. Moramo da vodimo računa šta pričamo. A reci mi, Mirka Bosanca, jesi njega zvao? I kako ne, s Mirkom sam se družio od 91. kad sam izašao iz zatvora, razumeš, znači to Mirko Falke, ta ekipa Simenda, razumeš, isto, razumeš, u to vreme Mirko mi je bio top dobar drug, žao mi je što je ušao te nesporazume sa Ugarom, ali eto, vidiš, ja nikad nije taj odnos nešto napravio, nekoliko smetnju između mene i Mirka, i zato što on je znao da se ja družim s Ugarom. I onda je Mirko Mučenić stradao posle Arkanovog ubistva kako je stradao. Da, to je da. Ja baš kad sam bio dete... Iz iste te priče koje je jurila Skoleta, oni su ih počistili, bukvalno. Počistili su ih da... Čak i postoji video klip kad Bata Tarlaje beži, da ga to sam... Bata Mučeni beži i baca pištolj. I baca pištolj. A od koga bežiš kad bacaš pištolj? To ne moguće. Pa
Pa dobro, baca pište, oviče, stani pičko da te, stani pičko da te upucam, da te da te upucam, razumeš, na, ja sam imao isto takve situacije, međutim ja sam i da kažem i nosio tu čarobnu torbicu sa mnom kao Jelena Dimitrijević, u kojoj su bile te tri zimzelene i te tri zimzelene su bile vrlo ubedljive, znaš. Zimzelena čisti na 50 metara i tu niko ne bi ostao živ, pokidala bi sve kao i mene. Znači ja sam bio uvek spreman da se pozdravim sa životom, naravno, kada uđeš u taj svet kriminala, ti treba budeš svesan da možda budeš ubijen. Da to je jednostavno takav vid života. Ja sam isto i danas u dan danas u tom fazonu, znači kod mene nema nikakve te, znaš. Znači, dobro sad karađeš, sad si to... Nema nikakvog opuštenja, kaže divac, razumiješ, znači mučeni divac, kada kaže, pa znaš, kao, e, danas ja ću ovo, sutra ću ono, znači, tu nema, pa kako crno povlačenje, čega povlačenje, jednostavno i do kraja je takav život kakav jeste. Pa, ja sam spreman i tekako da upravo na ta deca, da im padne na pamet, razumiješ, međutim, kao poješću ih, ako mi veriš, poješću ih, razumiješ, kao sardine, onda kad otvoriš sardinu, pa pojedeš. Kako si ti karađeš, ti si najčešće. Odlučit ću ih od kriminala, razumiješ, pa šta da radim? Ono, znači, tako ti je sudbina. Tako mi je sudbina. Evo još malo, pošto mi, ja s tom kad pričam, moja priča s tom 5 sati, moramo napraviti još jednu emisiju. Ovaj, ja bih sad... Imamo mnogo tema, mnogo znači tema, tamo da, treba da ih otvorimo da se evociraju moje uspomene na sve te ljude, ja sam se sa svima njima družio, imao sam neka iskustva. Dobro, ovo smo sad ovako da kažem, generalno malo protočali, da, napatali, da, sa Goranom, da kažem, mnogo tih nekih stvari me vezuju za Gorana, žao mi ga je mnogo kako, da, na žalost, vidi, Tanji sam pomogao, njegove ženi, izuzetno Tanja, kako se beše, ne znam kako beše, Jovanović, Pa posle toga se preudala i se zove to Goranova čerka. Ja mislim da mene nikad nije upoznala. Ti si čak svoje čerke, ti si dao ime Gorana. Da, tako, Gorana, po Goranu. Mnogo sam ljut na nju zbog toga, razumeš? Znači ona je pokušala nju da na neki način skrene iz tog sveg društva. Ali ja sam, kad je Goran ubijen, da kažem naravno, kao što bi za njega uradio na njen poziv odmah i rešio neke njene situacije, neke probleme, ja i Kole pokojni, ja pokojni, Kole živi, razumeš, tako i Boki je pokojni, razumeš, rešili smo odmah neke njene situacije, razumeš. Samo ti pitan, kažeš da ne zaboravim, pošto moram još malo... Imovinske situacije, da se vratim na imovinske situacije. A i oca Otašević, kako si bio s njim dobro, on je da kažemo, s ocom Otaševićem? Da, znamo o kome pričaš, nismo se nešto družili, razumiješ, to je iz Giškina priča. Giškina ekipa, da, on je bio to, on je, to se ja negdje gledao, ne znam koji je pričao, on je u stvari uveo sve i Gišku i taj SPO i kasnije ih i Vuk, da kažemo, možemo reći... Izmanipulisao, što te tiče Vuka, evo sad saznajemo da je on odgovoran za ove hemijske tragove po nebu, razumiješ, zajedno sa Tadićem, sa to celom pričom, razumiješ. Ja se sjećam jedne situacije iz davne 91. godine, kad je besneo rat u Republici Srpskoj Krajini, našoj vojnoj krajini, da je Vuk izmanipulisao neke ljudi iz Švajcarske, neku naše pravoslavnu neku crkvu, da su uzeli ozbiljne neke pare i sjećam se da ih je taj sveštenik jurio oko tog novca, da su oni trebali da donesu kao donacije tamo tom narodu našem, da ih je jurio za taj novac. Znači, to je jedna bruka i sramota, razumeš? Znači, sad čitamo da moj otac streljao ljude po Srbiji kao partizan posle drugog svjetskog rata. On je tamo iz Gacka, da. Mislim, on je dozirki, znaš, moj otac osnovno bele... To je bruka i sramota, razumeš? Znači, on lepa da bruka i sramota da se kjenca, jedan čovjek, nebitno, razumeš? Znači, to ne umanjuje nikoga, niti nekoga od meni, niko ne može da fascinira na skupim kolima. Ma ne, nego ti govori ne koliko je bio bedni, kako je tako sve tako pare, namestio mnogo ljudi, prijatelja, on se čak i odrekao, neko misli sam, bio sam ako njega Mičale umro pre 2-3 godine, i on me i kao nešto, mi se pričamo sad ovako. Za Jocu Taševića, na njega pričam. Ne, pričam za Vuka Draškovića. Nebitno, ispao je čovjek Liga, najstrašnija bruka i sramota. Nije znao Kneleta, nije znao Gišku. Kako istoje, nije znao Kneleta, Gišku bio na Giškinoj sahrani. Mi smo se svi znali, ja sam 91. Znači, se družio s Giškom u to vreme, kad je cijela ta situacija sa Vukom bila, kad je Giška prvo išao na, kako se zove, u Vukovar, na Vukovarsko ratište, pa im tamo nisu dali da pređu, razumijem, znači Dunav. Pa su poslije toga, tada je bio i Knele i Simen, da svi su tada bili sa njim. I onaj mučenik završio tamo na Gospićkom ratičku kako je završio. Završio tako da ja mogu da kažem da su pucali jedni preki drugih, pa ga je moguće za taj, da kažem, saborac neki upucao, zato što nije imao iskustva sa tim pucanjem. Ili ga je neko namjerno upucao sa, preće biti da ga je neko namjerno upucao. Da, ali su imali svoju gardu, Arka ima svoju, onda moji članovi tamo, pazim, su te bele orlove imali. Beli orlovi, znači su u meni ostali u vrlo pozitivnim tim nekim uspomenama, to su legende ljudi. Žao mi je Giške, Giška se izblamirao sa tim što je se opredelio za, ali kad je već, Beli ga je već uveo u tu priču, onda nije bilo povlačenje, nije mogo da se povuče, njegovo mišljenje o Vuku je kao i moje, sada bilo. Da, reci mi sad... Znači, 91. godine. Pogotovo od Anije. Znači, od Anije je tek top mišljenje. To, da. Reci mi, koliko ste ja tata onda preživio do sada?
Hvala Bogu, pred nisam ih brojao, preživao sam mnogo atentata, preživao sam mnogo pokušaja atentata, razumiješ? Znači, lepljeni su me samo tu jednom prilikom tri puta taj eksploziv po 5 kila od iz iste te radionice što je istom tom momku pravio. To je znači, ima fabrika. Ima ljudi koji to znaju da naprave. Ne zna to bilo ko da naprave. Postoje ti vojni koji radi vojska, razumiješ, to su profesionalne te aparature, a postoje ove, da kažem, pravljene, to je redko ko zna da napravi u Beogradu, znaš? Da to radi sa sigurnošću nekom, znaš, tako znamo ih slučaje da su sami letili u vazduh. Strašno je. Da šta da kažem, život. Kako si Rajka Mirčića upoznao? Sačka je Rajka, legenda, moj prijatelj, upoznali smo se 89. Rajko je za neko ubistvo bio tada, sjećam se na koji način, da se nekom mangupirao, Rajko vozio neki kamion, da mu je momak ukrao jaknu iz kabine, iz kola i da je Rajko rekao, moja jakna, skini jaknu. I da se on taj nešto izmagupira i Rajko je nešto, ušli su svađu tuču, dočepo se, da li ga je oteo njegovu štanglu i Rajko ga je ubio sa njegovom štanglom. Udario ga je tako nezgodno po glavi. Rajka je to htjelo da ubije iz nehata. Znaš, tad smo bili ja, Rajko, Zoran Grki i bio je Moka, jedan momak sa Zvezdare, zajedno u sobi. To je legendarna soba bila gdje smo bili. Zajedno smo ležali na robiji. Poslije toga se ja i Rajko srećemo više puta. Rajko je legenda, razumiješ, znači legenda u Belih Orlova, u svakom slučaju legenda. Legenda jesam, kako ne, tvog oca, tvoj otac je isto jedna velika, ali kako Rajko, tako i on, razumiješ, znači čovjek koji zaslužuje sve poštovanje, njegov sin isto sve poštovanje, izvlačili tu to naoružanje 99. kad je bilo bombardovanje sa aerodroma, znači za Rajka samo u superlativu, uz njegovu porodicu. A Ratko Debeli ti bio rođak, ja? Da. Kako je Ratko isto bio pacijent? Mučeni Ratko Debeli, razumiješ kako i on završi, kako završi život. I sebi klijet, kaže on, može na dve rate, kaže kako dve, kaže. Kaže, prva odmah, druga za pola sata. Kako bio je facijent, imao dobro pore ovako, sin mu je nažalost. Da. Preminuo bez veze, to je bilo 2009. godine, mislim, jedan dan čitaju, meni su ubili nekog kuma na Bežanjskoj 2009. godine, jedan dan čitaju njemu, on im je da umru, mislim, strašno. Dešava se, nažalost, takve stvari, razumeš, ja sam imao isto jednog prijatelja, velikog, imam ga dan danas Tiću, razumeš, isto tako mučenje, njegov sin ode na, da kažem, na budalaštine, na gluposti, razumeš, to je greota kada, najveća greota kada oca sahranjuje sina, znači treba uvijek ide po redu, razumeš, znači to je kletva, proklestvo, strašno. Baš ubili od kuma, Bogdana Bogić, to je bilo 2000, baš taj isti dan, od Matija, ja idem na sahranu kod Miloša sam išao, posto mišao na Bežanjsku osobu, mislim strašno. I tako ponekada, razumeš, nažalost, to je i teško progutati te neke žabe. Ja sam, eto, pogutao mnoge žabe, pa ja već pravio sam budalu u sebi po tim realitima, vidim da mi se nikako ne ostvaruje te realite. Desilo mi se takvi maleri, da kažem, desilo mi se da mi je jedan konj stradao, kobila, žrebna kobila stradala dok sam bio u toj zadruzi dva, i evo sad mi ponovo stradao konj, razumeš, znači to je dobar pokazatelj da se manim tog čarova posla, jer on da se vratim starom zanatu. Da se vratim starom zanatu, pa šta da radim mnogima. Kako će nam biti, vidjet ćemo. Kako neki će da se obraduju, neki da neće. Da će Bog, ti si opet, ja kažem, najčista duša i stvarno svaka čast, eto jedan smrti retik. Se ne plašim, to je samo povraćaj, taj centralni kompjuter, ništa, to nije strašno, znači greh je neveliki biti kukavica, a odgovaramo opet sami sebi ispred samog sebe, odmotavamo taj tep kao tape i onda ti kažeš, ba nije bilo to baš tako, možda ti nešto umisliš, razumeš, onda ti kad se pokaže snimak, to vidiš da kako je bilo, i onda ti sam sa sobom vodiš, kako se kaže, razgovor, i ti si sam sebi najveći sudija. I ta karma nemezi splati na nas od samog sebe. Znaš, jer kako, ko možda te više osudi do sam sebe? Znaš, znači, kad vidiš svoje bruke i sramota, sve što si doživio, kako si doživio, a to, znači, da li ima povlačenje, nema povlačenje, nećemo se nikad povući. Pogotovo mi, da kažem, iz tog našeg ponosne vojne krajine. Tako da. Je, staro kova nećemo, i sa dinarskim DNK. Trebamo izaći pred naše dedove da kažu, ej, bruke, na kakvi smo mi unuke stvorili, rodili. Vidi ko se izrodio od nas. Zašto su krvarili za ovaj srpski narod? Zašto se kaže? Tako da će Bog, da kažem, da mi vratimo tu naše Kosovo ponosito, Kosovo i Metohiju, da se opet zaigra, da se čuje srpska radost i veselje u toj Kninskoj krajini koja je od vajkada bila naša. Znači, nije nama to Marija Terezija dala, nego to je bilo od vajkada. Da, mi smo se samo povlačili u sebe, nažalost. Znači, kako su nas ti Latini, kako se kaže, na neki način uzeli pod svoje, mi smo se povlačili. I sad gde više da se povlačemo, nema više gde da se povlačemo. Znači, nema povlačenja. Ne, došlo, udarilo vreme, ova korona nas je dotukla skroz. Ajde sad da se vakcinišemo, razumeš, i da to bude kraj, razumeš? Da stanemo ispod jedne šljive, da se ne guramo na kraj. Poštovani gledalci, ovo je bio gospodin Karađorđe Subotić. Karađorđe, hvala što si bio u mojoj emisiji, stvarno je bio velika i čast.
i zadovoljstvo eto, da odradim ovaj intervju. Ti si jedan od retkih, da kažemo, živih svetoga, svedoka šta se u stvari dešavalo u beogradskom podzemlju tih, da kažemo, ranih 90-ih, eto, maltene sve do sada. Želim ti mnogo uspeha i da se vratiš starom zanatu, što se kaže. Da će Bog, vratit ću se ja opet, da kažem, mojim pištoljima i da kažem, tri zelene će opet biti za mojim, da kažem, pojasom, pa kako kome da, Bog, razumeš, znači ja se tih, da kažem, ne plašim nikoga, razumeš, znači, dok je, Srba i Srbije, bit će svega, imat ćemo. Hvala Bogu. Neće, da, zato to su moje reči, to su moje, to nisu šalim vaše reči. Šalim se. Da kažem, vezuju me velike uspove pozitivne za tvog oca i za Bele Orlove. Hvala ti, brate. A eto, da damo maloj policiji razloga da me malo više startuju. Da startuju malo ovo, ono zbog. Ali rade oni to redovno, bez brige. Znaš. Hvala vam puno, hvala što ste pratili moju emisiju, to je Taj Life, vidimo se u nekom drugom izdanju sa nekim malo. Ne možemo biti boljim, ali možda najboljim gostima, ali ovo, ja mislim, moja najjača emisija. Hvala vam puno i mjau, mjau, ćao. Veliki pozdrav svima nama koji nas prate. Veliki pozdrav na naše drugove.